Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan naš Tutora podcast. Naš današnji gost je Nenad Gladić, inače poznati kao Lepi Brka. I sa njim ćemo danas pričati o gastronomiji, o načinu pripreme hrane, o njegovoj emisiji, o njegovim putovanjima, o njegovom generalnom životu, a također spomenut ćemo i neke teme koje su svima poznate i koje manje više sve zanimaju, a vezane su naravno za hranu. Naravno, nemojte da zaboravite da lupite dumence subscribe. Vas to ništa ne košta, a nama to mnogo znači. Opustite se i uživajte uz mene i Lepog Brku. Ćas. Nije korona varijanta, nego da ne bi polupali ove mikrofone kao... Znaš, dobro, nego ne vidim veliki mikrofon, šta sad, šta se dešava, dobro. Ove, ja i ti smo se dogovorili da ne bude ljudi da kažu vidi ovog seljaka ne persira, ja i ti smo se dogovorili da budemo na ti, je li tako? Je li to u redu? Ili sam ja odlučio da budemo na ti? Ti i ja smo se dogovorili. Aha, dobro, ti i ja smo se dogovorili, okej. Okay. Važi, nema problema, odmah krećemo sa ispravkama, odmah krećemo sa opaskama, nema tu mnogo prič. Dovesi me u podrum, mislim, tako. Ne znam šta ti kažem drugo. Okej, okay. Ovaj podcast sam ja zamislio da pričamo o gastronomiji, što jeste jedan deo, ajde da kažemo, celog tvog života se baviš time i generalno, ja koliko sam eto istraživao, što sam rekao, klikto, ovaj, ti dolaziš i iz porodice koja isto tako je dugi niz godina radila u ugostiteljstvu, ako sam dobro razumeo. I onda bih hteo sa tobom da prođemo kroz sve te neke sfere svega toga, ali na početku bih najviše volio da se bazira u nekoj istoriji, jer pričamo o nečemu što je, kako kažem, osnovna ljudska potreba. I interesuje me kako je uopšte to krenulo da se uopšte naprave neki restorani, da se uopšte napravi neki vid nekog jelovnika, nekih recepata i kako je to sve krenulo. Da li možeš da mi to eto, nekako malo približiš, jer ja jesam radio, evo moram priznati, radio sam u Botaku kao pizza majster. Stvarno? Stvarno sam radio kao, da, radio sam 2 godine i ovaj, mnogo mi se svidela cijela ta energija u restoranu i pričat ćemo posle o tome i generalno pričat ćemo i o toj nekoj, kako da kažem, masovnoj proizvodnji i ta neka ludnica u kuhinji kada krene sve da pršti, kad krenu oni ovaj, slipovi da se lepe i tako dalje, ovaj sto, onaj sto, da li kasni, da li ne kasni i tako dalje, ovaj... Cela ta priča daje onako veliku energiju, ali eto, ajde da krenemo od tog nekog početka. Kako su uopšte ljudi stekli potrebu da uopšte odu u restoran? Kako je to sve krenulo? Pa, pravo ti kažem, ajde, za početak nisam istoričar, ali ono što znam, jer ja sam ugostitelj, ali ono što znam da je većina kafana, odnosno restorana, potekla od potrebe da ljudi na putu nešto se smeste, pojedu, popiju. I kako se to pokazalo kao interesantnim iz one koji su tu iz kraja, onda je vjerojatno počelo tako. Ne vidim da bi, kažem, kroz istoriju bilo nekog drugog razloga da neko ko živi u nekom mjestu odlazi na nekakvu posebnu lokaciju da bi tamo nešto jeo, jer za Boga tamo bolja čorba nego što mu žena pravi ili već kogoda pravi. Tako da to je u većini slučajeva tako. Šta smo još rekli? Dugačko ti je pitanje, ajde razloži ga malo, jesmo završili sa istorijom? Dobro, ajde, jesmo, završili smo kao sa istorijom. Reci mi onda, u celoj toj priči sada, eto, nekog, ajde kažemo, istorijata, onda ajde da mi kažeš kako si ti krenuo, dakle, ti u kulinarstvu i kako je to kod tebe sve počelo. Pa dobro, ajde, to je možda lakše pitanje. Lakše, da, toga se sećam, koliko je toliko. Pa počelo je tako što sam ja zaista iz ugostiteljske porodice, oba roditelja su mi ugostitelji, bili sad su u penziji, živi zdravi, hvala Bogu, i nekako meni je ta atmosfera, u to vreme naravno mogli su roditelji da te vode na posao, nije bilo sporno, i on, kad sam odlazio kao klinac, meni se to sve zajedno svidelo, onako nekako, ono, uvek ima pomfri, uvek ima neki kolač, znači ono što deca vole, kao, eto. A i svidjelo mi se i onda kad je bilo vreme da upišem neku školu, pošto je to, nekako mi se svidjela ideja da imam zanat u rukama. To je već bio kraj 80-ih, jeli, i onog veka. I čak je i tad delovalo kao da nije loša ideja imati zanat u rukama.
Iskreno, uvek sam bio sasvim solidan đak, ali nekako škola mi je onako malo bila, tako bih rekao, smaranje. I onda mi je to bila kao zgodna opcija, em relativno lako može to da se nauči. Mi smo išli 3 dana nedeljno u školu, imali smo 2 nedelje prakse i onda mi je to još bolje bilo. Ono kao, šta ćeš bolje nego što manje da ideš u školu, A ovaj, i na kraju je nekako to ispalo da je to neko moje opredeljenje, jer sam ja završio i za konobar i za kuvara i onda sam tu onako malo balansirao šta će mi biti lakše u životu da radim, a da uvek budem negde blizu kuhinje i onda na kraju u stvari preovladalo to, ajde, do televizije, ovaj, konobarisanje. Pa da, pa lakši je posao, novac je okej, kuhinje, evo, radio si. To je ratna zona, mislim. Jeste. Pazi, čak i sa ove strane, znači ti imaš tu nekoliko frontova, imaš kuhinju, pa imaš onaj pult gde se izbacuje hrana, a onda imaš i onaj front tamo sa gostima i ovaj, 8-10 sati dnevno u tim situacijama, ko može da izdrži, nije lak posao. Da, pa ne znam, mi smo delili bakšiš, ako već i sa te neke finansijske strane gledaš. Pazi, to je potpuno u redu, to je potpuno u redu. S druge strane, ja sam veći deo svog ugostiteljskog staža proveo na brodu. I tamo je sistem malo drugačije bio. Elem, kuvari su suštinski bili inicijalno bolje plaćeni, a mi smo bili vrlo malo plaćeni i praktično većina naših prihoda je bio u stvari taj neki, ajde kažemo, preporučeni bakšiš od strane kompanije od gostiju, tako da i dalje mi je ovo bilo lakše. Aha, znači. Realno, mislim da se ne lažemo. S druge strane, rad na brodu, u kuhinji pogotovo, je rad na proizvodne traci. Ti si tu jedan ono, šrafčić koji obavlja svoju funkciju sve vreme istu, a ovamo je ipak nekako malo, imaš i više komunikacije s ljudima koje nije uvek prijatno, da se razumemo. Ovi gosti umeju da budu prilično, kako bi ti rekao, neprijatni, u najmanju ruku. Pa neću reći neprijatni, ali ovaj, da kažemo, zahtevni. Dobro, ja ću reći kreteni. Ti reci što hoćeš. Šalim se. Dobro, reci mi, znači ti si na brodu u suštini više konobariso ili si radio u kuhinji? Da, nisam radio u kuhinji. Ovim, a reci, na vreme sam shvatio da to meni ne bi prijelo. Da, pre odlaska na brod ti si bio u Hyattu. I tamo. Tamo si isto radio isto, kao konobar. Da. Kog trenutka onda? S tim da, pazi, u Hyattu. Istini za volju, proveo sam 2 nedelje u kuhinji. Ne zato što su shvatili da imam tu diplomu, nego zato što oni su imali jednostavnu praksu. Ako ima manje gosti u hotelu, onda rade rotaciju. Pa ti malo pošalju u kuhinju, pošaljite vamo, pošaljite nama. Čak sam i 1 nedelju dana prao sudovi. Što mi je bilo najlepših 1 nedelju dana, ta vrsta zena koju možeš da postigneš u onom boksu za pranje sudova, to je nešto nevjerovatno. Znači, odlaziš na posao bez stresa, vratiš se sa posla bez stresa. Fizički, okej, jeste i nije naporno, ali kada bih mogao, mislim, ne, naravno, ne bi sad to baš ceo život radio, ali kada bi to bio dobro plaćen posao, sa uživanjem bih radio. Zaista, mislim, nema greške. Ne znam zašto, ali mi smo svi bežali od toga. Kad nam se razboli ovaj u kuhinji čovjek koji pere, to je bio haos. Ne, pazi, pazi sad ovako. Tamo si imao dve odvojene, da kažemo, te dva polja za pranje sudova. Jedno je bilo ono tamo kuhinsko, gde su se prale šerpe, lonci i sve ostalo, a ovo je bilo za tanjire, esce, čaše i sve ostalo, tako da je to bilo naravno mnogo lakše. I, pa dobro, mi smo imali mašinu. Sad. Pa ima, naravno da imaš mašinu, pa mislim, stavljaš u mašinu, vadiš iz mašine, to je to, mislim. Banja. Pa nekako, prilično meni, opuštajući fizički posao, kako god to nekome čudno zvučalo, da. Meni. Dobro, u kuhinji, barem eto, ja kažem, ja sam bio pizza majstor, nisam, pošto Botako ima i svoj deo gde pravi paste i tako dalje, ali ovaj deo gde su pice, tu smo mi imali i
i restoran, imali smo dostavu, imao si ono šta god, znači to je bila bukvalno ono mega proizvodnja, a mi smo radili sa oklagijom, znači nismo bili ono ko sad ovi što imaš ovde po gradu, pa spudovi koji imaju bukvalno one mašine koje zvuku i tako da, i to je bio poprilično fizički posao, razvući ono, ne znam, mislim, ne, ali, nismo imali potista. Ali pazi, generalno u ugostiteljstvu ne postoji lak posao. Da. Ne postoji. Jednostavno, radiš s ljudima kako god okreneš. Meni je realno lakše da kopam ono kao kanal 8 sati nego sa 8 sati sa ljudima da radim. Zaista. E sad, bilo da si u kuhinji, bilo da si u polju, odnosno restoranu, tu nema ništa jednostavno, pogotovo ne fizički. Mislim, nek proba bilo ko, meni je recimo na brodu minimum bio 12 km dnevno. Minimum. 12 km dnevno na nogama, ne šetnje, ne ne znam, ono, trčiš ono kao i ajde što trčiš, nego kažem, to je prilično stresan posao, ti ljudi su tamo došli da uživaju i došli su da to rade na način na koji su navikli, znači da usluga bude brza, da bude sve to kako treba i naravno ti si taj koji tu uslugu treba da obezbedi. To naravno vuče za sobom neke posledice po onoga koji to treba da uradi. Reci mi, kako se odlučuješ da prestaneš da ideš na brod? Pa, s obzirom da je to ono, ratne godine, ti si htio da se skloniš od toga, pretpostavljam da je takvo razmišljenje bilo. Pa, to je uglavnom to, osim toga, kako sam rušio da prestanem, ajde da, sad za početak. Da. Pa, realno, tu sam već ušao 30. godine i tu ti je sad ona klackalica gde ti treba da rešiš šta ćeš dalje, jer taj život i rad na brodu, koliko god je težak, pa to jeste zahtevan posao, ti radiš svaki dan 6 meseci, mislim, nije to sporno, 10-12 sati. Ali, s druge strane, negde ti je to relativno miran život, u smislu, pokvari se nešto, neko dugi dođe, promeni, ono, kao, vrlo organizovano. Mašina jeste, ali dobro, podmazana mašina i nekako, ako ti to ne smeta, taj dan mrmota, to je okej. Okay. E sad tu postoji i zamka, jer kad se ti navikneš na tu vrstu funkcionisanja, dobro funkcionisanja, sistem koji dobro funkcioniše, malo ti je teško da se vratiš u ovaj stvarni život. Jer mi smo tamo imali izraz ship life, kao, ovo ti je život na brodu koji je podrazumevao mnogo stvari, a ovo ti je pravi život. Kad se vratiš kući, pa sad, ono, žena, deca, kirija, ne znam, ono, kao promeni gumu na automobilu, to tamo nema, mislim, jednostavno, svoj na svome, i u to vreme sam još uvijek bio momak, što se kaže, ni kućita, ni mačita, i to je meni negde odgovaralo. Međutim, jednom momentu sam skapirao da mi suštinski više ne odgovara, i da jednostavno, ako nastavim tako, da će to biti to, da nema nazad. Jer jako je teško, posle određenog broja godina, da se ti vratiš i sad se prilagođavaš nekom sistemu, odnosno odsustvu sistema, što je kod nas slučaj, konstantno zadnjih 30 godina, da se ti u to vratiš i kao da pronađeš neko svoje bavljanje, neki život. I samo sam shvatio, ok, to je taj moment i ne bi trebao. Samo sam ono, rešio i rekao, ok, neću više i to je to. Bez da se... Bez da si imao neku alternativu ovde? Nisam, suštinski nisam. Samo sam skapirao da mi to više ne odgovara i rekao, ok, ajde, ćao. Da, dobro. Čim onda krećeš da se baviš? Pa, pazi ovako, tad sam otvorio kafić i to sam držao jedno 10 godina. Nego 10 godina. Držao sam neki fast food odmah pored kafića. Međutim, onda je krenulo ovo sa emisijom i postalo je jasno da ne mogu da održavam taj tempo i ovo, i ovo, i ovo. I onda sam rešio da se posvetim samo televizijskom kuvanju. I umeđu vremenu, eto, to traje nekih, pa traje već 11 godina. Da. A reci mi, kako je na početku bila ideja emisije? Pa, pazi ovako, u početku ideja suštinski... Kako je to krenulo? Čovjek koji mi je postao producent kasnije, Siniša Đokić, on je dolazio kod mene u kafić, nešto smo se družili petkom, imali smo društvo mrtvih privrednika, da, koje se raspalo, možeš misliti. Jasno.
Ali dobro, barem smo napred znali da će se raspasti. Nismo imali mnogo ambicije. Tako, to je onako, napraviš nešto što znaš da će da propadne i sve u redu. Sve u redu, da. Mm-hmm. I pošto je on ranije radio ove emisije sa Vokin Kostićem, ako se sećaš, on je dugo godinu. Čak misli da imam i njegovu knjigu. E, tako je. Znači, s njim je radio, Voki je već bio u problemu sa zdravljem ozbiljnim i to je nešto drugo slično da radi, kao, zašto je bitno društvo mrtvih prirodnika. To se dešavalo petkom, a ja sam petkom, vrlo često u kafić donosio neku klopu koju sam pravio kući, bilo mi malo glupo za stalno tu ekipu koja je dolazila, da, sad kikiriki, ne znam, grickalice, nije bilo teško, napravim nešto, donesem i kao super, imamo meze, imamo nešto. I onda, lagano, kaže meni čovjek, kao, jel bi ti to radio kao na emisiju, kao kuvanje, ono ko važi. Ne lezi vraža, čovjek stvarno napravio scenografiju i pozvao me da radimo pilot emisiju, kao, ups, okej, okay, ajde sad. I nikako, mislim... Koja je to godina bila? To je bilo... To je bilo 2000... Pošto meni osjećaj kao da ti to radiš 30 godina. Ne, okej. Okay. Zato što daš, stalno sam je gledao i kao... Mislim, da, misliš, volao si da gledaš kad si bio mali. To pa ne, dobro. Okej, nisi prvi koji mi je to rekao. Zato što sam počeo da gledam tvoje emisije ono trenutka kada sam počeo sam da kuvam. Znači, to je, ja imam 36 godina, mislim, nije toliko mlad. Dobro. 2000, čekaj da se setim, sad si me stavio, ako je sad 2010, tako je počelo, da. Pa da, to je to. 25 kad sam ja imao, da. Znači, to je tačno tada kada sam počeo da živim sam i kad mi je trebalo prvo rešenje. Kako da to... ako sam ti ja pomogao, okej, okay, pa nema čemu. A iskreno ti kažem, znaš šta je otkrovljenje? Kada su krenuli na televizoru da puštaju da možeš da vraćaš unazad. Mm-hmm. To mi je uvijek bilo da je. Onda kao, sad ću da ga vratim, da pogledam recept, ovaj mi je super. I onda sam, znaš koliko recepta sam pravio tvoj, to je nevjerovatno, kući. Doduše, sad sam i malo stavio kuhinju po strani jer se više žena bavi time, ali dobro. Ali moram da kažem da sam malo začuđen, imao si sajt sve vreme, zašto si morao da vraćaš? Pa ne znam, nekako nisam, nije mi delovalo kao da nije mi u stvari ni palo na pamet da posetim tvoj sajt, iskreno. Bio sam u zonu, ma nema on sigurno sajt. Sram te bilo. A ja sam, mislim da, ne pamtim kad sam posljednji put otišao na nečiji sajt. Iskreno. Evo, tebe sam kontaktirao putem Instagrama. Ti si jedan od tih što Instagram koristi za poslovnu komunikaciju. Pa da, mislim, shvatio sam da je to nešto što je sad jednostavno tako... Instagram je nešto što... Najčešća stvar komunikacije sa ljudima koje apsolutno ne poznajem, ja sam tebe sad tek upoznao, tako da To samo govori da. Koliko sam amator u stvari. Ne, samo jednostavno imaš... Da, ja zaista imam ozbiljan problem s ljudima koji pokušavaju poslovno sa mnom komuniciraju. Ok, prvi kontakt mi je u redu, da. To je to, ali pazi, ako uzmeš u obzir, dobro. Tu imaš, što se društvenih mreža tiče, ja imam Instagram, imam Facebook, na Twitter ne idem, pošto su tamo suviše pametni za mene, ja nisam dovoljno pametan za Twitter. E onda, imaš Telegram, imaš WhatsApp, imaš Viber, u jednom momentu sam izbacio iz upotrebe Skype, i onda preko svega toga imam još 4 mail adrese. E sad, da li misliš da ja zaista mogu da se setim ko je mene sa koje strane tu iskomuniciraju? Ti si samo imao sreće pošto si bio uporan. I onda kao, to je onaj sa Instagrama, dobro, okej. Okay. Dobro. Drago mi je što sam bio uporan jer mislim da jedino tako mogu da dođem do kvalitetnih ljudi, da dođu kod mene u podcast i da sa njima pričamo o nekim temama koje ja mislim da treba da se pričaju. Pogotovo ova tema je po meni krucijalna zato što pričat ćemo i kasnije o uživanju u hrani, pričat ćemo o namirnicama, pričat ćemo o mnogim nekim stvarima o tome, na primjer, ja smatram da hrana ne treba da se, kako kažem, da bude, ovo je srpska kuhinja, ili ovo je, ne znam, ne, ti imaš namirnice sa kojima raspolažeš i te namirnice otprilike rastu ili gajiš na tvojoj teritoriji i onda ti praviš neki obrok od toga. Ne znam sad, ajde, možda da uđemo malo u tu temu o namirnicama i o hrani, kako ti vidiš to?
Pošto si obišao ceo svet. Skrati pitanje, molim te. Dobro. Ajmo jedno po jednu tačku. Ajde, dobro. Kako ti vidiš nacionalne kuhinje i da kažemo to neko... Ajde, ne znam kako ni da nazovem okay, to. Ali... Razumijem, šta ću te kažeš. Pa pazi, ova neka zvanična gastronomija, odnosno ta neka nauka o hrani, ne prepoznaje baš previše nacionalne kuhinje, ako ćemo pošteno. Tu da. Imaš ono kao francusku, italijansku, kinesku, ima još nešto, zaborio sam, sad je stvarno glupo, ali generalno ne prepoznaje ih. Ako ćeš da uđeš u tu naučnu stranu, mislim, znaš, jer pazi, ja znam da ljudi, znači, ono, kao nacionalni ponos, kao ovo je naše, okej. Mislim, super, pravi se to što ti kažeš, pravi se na ovom podnevlju. Ali sarma je sarma i u Rumuniji, i u Bugarskoj. Dobro, tamo je dolma, ali nebitno, razumeš, čak ista su imena, burek, o bureku ne bih uopšte ni da počinjemo, dalje burek s mesom ili sa sirom. Ja obično kažem, idite u Tursku, vidite šta je sve burek. Ako njih je burek praktično sve što se pravi od ovog testa, bukvalno, znači može bude čime god doćeš u kom god obliku burek, pa šta, dobro. Izvini što te prekidam, ako već sad pričamo o bureku, meni nekako burek deluje da je to turski naziv, a da je pita, ili grešim, ajde sad ne znam, pa, meni to tako nekako. Pazi, i lingvistički je tu malo nezgodno, ti imaš one pide. Turski onaj hleb. E sad, pita, ja ne verujem da išta od toga zaista suštinski, ono, ajde kažemo, slovenskog porekla. Jer, u principu, i Turci, ako ćemo pošteno, mnogo toga duguju, jedna od tih, ajde kažemo, autohtonih kuhinja je persijska kuhinja. E sad, Persijanci su praktično, odnosno Iran, jeli, odatle dolazi mnogo tih, mnogo jela koja danas više, recimo paelja ili pilav, to ti je to, mislim. Da. Znači, Arapi su to preuzeli od Persijanaca, ok, Persijanci su se trudili da malo porobljavaju tu Mediteran poprilično, tako da Arapi su u principu od Persijanaca dosta toga uzeli, onda su tu došli Turci, pa svi ostali, tamte. Pazi, tebi za jaku, ajde kažemo, nacionalnu kuhinju, treba ti jaka civilizacija, jaka država. Iran kao civilizacija postoji već u kontinuitetu ne znam koliko hiljada godina. Isto kao i Kina, isto, znaš, kao možda ti kažeš postoji Egipat, ali to nije, mislim, nije isti narod, nije, druga je priča. Tako da tebi za formiranje nacionalne kuhinje treba jaka država koja je dugo trajala. E sad, Turci su to u jednom dobrom delu ove istorije imali i sad mi to nekako doživljamo kao tursku kuhinju. To što su oni integrisali sve moguće kuhinje koje su im se našle na putu, a to je sad druga stvar. Užasno komplikovana tema i ono, kao trebalo bi nam 7-10 podcasta da se time bavimo, a prvo onako pošteno da proučimo celu materiju i naravno to ima bezbrojne slaganja. Ti jednom Turčinu ako kažeš da je to suštinski persijska kuhinja, znaš, si dobit ćeš isti odgovor kao i ovde da kažeš da sarme nisu srpsko jelo ili da je burek sa sirom ili prazan. Pa dobro, pazi, ako ćemo pošteno, hrana jeste bitna, ali ja ne vidim da je bitna na tom nivou. Mislim, bitno mi je da kao ako, meni je mnogo bitnije da u Beogradu može se, da znam gde može se pojede dobar burek, a ne sad dalje to burek ili je pita, to mi je... A sve ređe može se pobedi dobar burek i to je veći problem. Da, pa ja nekako sam ovu temu hteo da pričam baš zbog tog nekog nacionalnog identiteta. Jer ljudi se nekako vezuju za te stvari. Znaš, vezuju se da kažu sarma je srpska. Znaš, iako što ti sad kažeš... Sve to stoji. Ja odem u turski restoran i otvorim meni i vidim musaku. Vidim sarmu, mislim, okej, možda se nisam, možda, ajde. Ne, pazi, okej, ja jednog Grka kad sam pitao, kako to vi musaku doživljavate kao grčko jelo, kad i Turci doživljavaju kao grčko jelo. Kaže meni Grk, pa znate što ti kako, grčka civilizacija je mnogo starija od Turske. Da. Pazi,
znaš, da, naravno, kako, hrana je jedna od najvažnijih stvari za nacionalni identitet, to se podrazumeva, ali i čini ga, ali to ne znači da to sve što mi doživljavamo da je naše, da je zaista naše. U krajnjoj liniji meni sve jedno, stvarno nemam problem s tim. Mislim, pazi, kad je krompir došao u Srbiju i kako je došao? Mnogo muke. Ono, došao do Sitoja Obradovića, evo ljudi, krompir, ono, kao da rešimo pitanje gladi, ovi rekao, nećemo to. Ali to se desilo svuda u Evropi. Ti si imao taj problem, gde god da se krompir pojavio, prvobitno su samo stoku hranili, jer to je nekakva biljka koja je otrovna, šta već. Mislim, daleko od toga da je krompir sad nešto neviđeno zdrav, razumeš, ali izvor energije, ono, kao raste svuda, možeš nahraniš celu porodicu s malo krompira, dakle, s te strane je jako bitan. Ono, kao Irci su imali prvo ozbiljne benefite kad su počeli da gaje krompir i da troše krompir u ishrani, a onda su par godina imali ozbiljan problem da im krompir nije uspevao, imali su jezivu glad i tad je krenula praktično invazija Iraca na Ameriku. Znači, nedostatak krompira je uslovio da masa Iraca pređe u Ameriku da žive, bila glad. I sad ti imaš situaciju gde je nestašica krompira dovoljno do toga, ti sad u Americi imaš ozbiljnu, ono, kao što se kaže, zajednicu Iraca, poreklom, ovako, onako. Ali, sad, znaš, sad kao, ali opet, znaš, kad pričaš neke stvari, pogotovo to nacionalna kuhinja, nacionalni identitet. I sad ti kad dodaš neki nacionalni restoran, tamo imaš teletinu pod sačem, tako? Da. Sa kajmakom. Tako, imaš. Tako je. Ali, realno, ako, pošto ja imam priliku da pričam sa starijim ljudima, ono, kad idemo po terenu, tamo, vamo, ti kad pitaš, pa koliko se to često pravilo? Teletina posača. Da. Kaže, nikad. Ko je klao te liće? Izvinjavam se. To je izmišljotina praktično 20. veka. Znači, masovne proizvodnje, pošto jeli... Pa mislim da generalno i meso nisu mnogo jeli. Nisu da. Naravno... Pazi, skupo je. Ti ako dobiješ, ako se krava oteli i imaš bikče, bik će postati voj, služit će da vuče kola, u današnje vreme ti nemaš potrebu za muškim potomstvom u toj priči i gde će to muško potomstvo? Pa u sač, mislim, realno. Pa tako je, mislim, znaš, te lence kad vidiš onako, ja jesam licemer, ono, kao ja, znaš, ako bi sam morao da se bavim time, ja bi vratno bio vegetarijanac. Ne znam, mislim, možda i ne bi, ko zna. Nisam došao u tu situaciju. Malo je mesa, ono, kao, ajde sad, recimo, ajde jagnjetina, ili jagnjen ražnj. Tu si imao dve prilike da se pripreme jagnjetina Uskrs i ako ti slava pada na proleće i neka veća svetkovina se desi, to ti je to. Evo recimo, nedavno smo bili u Babušnici i tamo su nas spremili nešto se zove jalovica na paru. Ele, jalovica ti je ovca koja iz bilo kog razloga je prestala da se jagnje. Što će reći... Matora. Ne mora da bude matora. Jednostavno, seljaku ona više ničemu ne služi. Ako se ne jagnje, gotovo je. Mislim, to je to. E, šta sad onda? Onda je lepo natove, da bude što masnije. I prvom prilikom, kad im treba to puno neka slavlja, šta god, to se, jeli, to... Zakolje. Tako je. I manji komadi, dobro se to meso začini, ostavi se malo da stoji i onda se ukotao jedan velik dole na dno, postave neko granje, onako očišćeno, bez kore, da se napravi razmak, da meso ne pada na dno skroz, nego da ima neki prostor između dna lonca ili tog kotla i mesa. Dole se naspe belo vino i voda. To se zatvori i to se 6 do 8 sati kuva tako na pari, na tihoj vatri, znači na pari. I ja moram da priznam, nisam znao šta da očekujem, ako ovčetina baš kod nas, kako ti kažem, nije na ceni, odnosno nije na glasu. E sad, to kad smo probali, shvatio sam da, mislim, nema šta da sam shvatiš, ono probaš, pa baš je ukusno. I šta je tu poenta? Prvo poenta je u tome što je to ovca koja je pasla. To nije ovca sa farme, nego to je ovca koja ide po livadi i praktično pase čajeve.
Da. Znači, ona je već, ona je svojom iskrenom, ono, marinirana, maltene. Pa jeste, ne osjetiš, kaže, ovčetina smrdi. Ne. Prava ovčetina, ova što je na pašnjacima bila, pogotovo na ono, nekim višim terenima, ravničarska je malo, ume da bude problematična, ali ova planinska, ne. Dakle, i sad, kao, ovaj, e, to ti je tradicionalno jelo. Da. Ne jagnjetina, ovčetina. A bifteke i, ne znam, ramsteke, opet, to je počelo tek kad smo imali dovoljno te stoke proizvedene sa tim ciljem da završi kao meso, kao biftek. Ja nekako, sad kad evo pričamo, razmišljam o tome, nekako ta ekspanzija tih restorana i generalno te hrane, kad su ljudi počeli da ih, ajde kažemo, mrzi da spremaju kod kuće, napravila je veliku potražnju za tim mesom. I generalno onda je to bilo kao možda i najlakše za skladištenje, jer ti bilo koje povrće, ono, ima određeni rok trajanja. Ne možeš ti da ga držiš sad večno u frižideru ili ne znam šta. Dok meso ipak može u zamrzivaču da bude, da se izvadi riba, bilo šta i da se napravi. Možda i to neki vid. Ne znam, to bi sad ovako palo na pamet. Pazi ovako, ako smo apsolvirali da su se prve kafane, restorani, šta god, hoteli, da su to bili neki objekti kraj puta gde kao treba se prespava i da se nešto pojede, da se nastavi dalje. Šta je bio sledeći korak? Ti si imao u svakom momentu, odnosno, imao si, jeli, bogate ljude. Bogati ljudi su uglavnom imali velike kuće i poslugu i imali su uslugu kako god da su hteli, odnosno odličnu uslugu. E sad, koliko je meni poznato, a mislim da je to manje više slučaj, sve se menja sa ovim buržoaskim revolucijama, gde sad neki ljudi ne žive baš kao aristokratija, ali i naravno, ono, kao radili su da aristokratija više ne postoji, jel? Ali kako to biva u revolucijama, malo im se svidjelo kako je to izgledalo. I sad, počinje da se otvaraju hoteli koji liče na šta? Liče na palate, aristokratske palate. Da. Sa tim velikim holovima, ok, to je sve naravno sve prilagođeno. I jednostavno, tu im je bilo zgodno i za druženje i to je opet bio bogataški sport. Ono, sirotinja je naravno pila po čemu, pa to, mislim, i jeli su i dalje, jesu, ali meni se čini da su uglavnom, znaš, ono, kao to, neke pivnice ili već mesta za, ono, čudne akcije noću. Bludne radnje. Pa, šta god. Jednostavno, ovo kad se... I onda je to sve počelo da se, naravno, demokratizuje. Ono, kao kad si dobio nekakvu srednju klasu, ovako, onako, onda si dobio za svakog po nešto, tako da dan danas sad ti, ono, kao, imaš parče pice za 100 dinara, mislim, ono, kao, tako da... I generalno, u suštini, zašto su još ljudi počeli da jedu van kuće? Pa počeli su dovoljno da zarađuju da ne moraju svaki dan da jedu kod kuće. Prosto jednostavno kao daš kuvarici ili već kome slobodan dan. Ako nemaš kuvaricu, pa valjda i taj što tu u domaćinstvu kuva, treba nekada se oseti kao to da ga neko služi. Tako da, kažem ti, meni je ovo... Znam da sam i čitao nešto na tu temu i uglavnom je to išlo tim tokom. I kažem, danas imaš to, u stvari, industriju. Ono, kao što je sve postala industrija, tako i to postala industrija. Pa sad, ko za kakav proizvod ima para i za ono što se kaže experience, došli smo više i do toga da to postaje sve experience, to više nije hrana, to je iskustvo, životno iskustvo. Pa dobro, mislim, ovo se... Kako ti vidiš na celu tu priču? Mislim, pošto ti imaš atelje, eto, ajde to da pomenemo, gde ljudi mogu da dođu i da jednostavno uživaju u tvojim, ajde kažemo, kulinarskim specijalitetima i oni tu dobijaju, ajde da kažemo, to današnje iskustvo. Slušaj ovako, ajde da se ipak Vratim. Još malo u istoriji zadržimo, neki 30 godina unazad. Znači, pominjali smo to da sam radio na brodu i ja sam na brod otišao iz Hajata. Kad se Hajat tu pojavio, oni su već počeli da guraju tu priču o, to se tad nije tako zvalo, ali generalno priča je bila vezana za uslugu. Usluga je ovako. Onda kad sam došao na brod,
ta usluga je postala experience. Tad sam prvi put čuo taj izraz i to zaista jeste tako, jer, pazi, opet i ti kruzeri su replike brodova koji su nekad služili da se stigne, ne znam, od Londona do Njujorka ili odakle, i tu si imao one sve, gledali smo Titanic, tako je. Ali, pazi, taj brod nije, mislim, suštinski nije bio turistički. Mhm. Ovi su išli, bogati su išli u Ameriku, ne znam, po pare ili već šta god. Ova sirotinja opet isto tako išla da u bolji život. I sad, uglavnom nisu išli kao da se provode tamo. Kao je, ajmo sad do Njujorka, idemo ono kao brodo. E sad, ali ovi dan savremeni kruzeri u stvari, da kažemo, imitiraju celu tu atmosferu, ali, znaš, ono kao, tipa, uglavnom, pomenici, kao je, ukrcali smo se u Miami, vraćamo se u Miami, za to vreme se ponašamo kao Leonardo DiCaprio i Kate Winslet, s tim da mogu isto da ne potone brod, kao nadamo se neće, valjda. Ne, dobro, po Karibima nema ovih... leda. De, to, samo u čaši za viski. Da. Ali pazi, jednom prilikom, da, zašto sve ovo pričam? Da, sad pričamo o tom experience-u, odnosno iskustvu, jel? I ta hrana više, pazi, nisu oni gladni. Ti posle dva dana na kruzu ne možeš budeš gladan. Tebi je sad dosadno. I sve to postoje zabava, u stvari. Ona dva škampa, onako, znaš, sa tri kapljice sosa od guave, pa ono, kao sa malo salatice i karamelizovanim rotkvicama. Znači, to više nije pitanje gladi. Nije čak ni pitanje toga da ti sad hoćeš nešto novo da probaš. Tebi će treći dan bez te hrane tamo biti dosadno. Jer to je, pazi, ti tamo minimum tri puta dnevno jedeš. Da ne pričamo o onome kao što ćokaš negde sa strane. A, ima sladoled, ajde sladoled, nema veze, ajde hamburger, nema veze. I to traje od 6 ujutru do ponoći. Zašto je hrana tako dominantna na kruzerima? Je upravo taj razlog. To je, ubija se vreme na taj način. Mislim, nisu uvek brodovi. Ti sad imaš ove savremene kruzere koji primaju nešto 4-5 hiljada putnika, ono, potpuno suludo, pa ti sad tamo imaš i klizanje i penjanje na kako se zove... A to je improvizovanoj steni, da, papir. Da, pa imaš kompletno... Imaš bungee jumping, imaš one tobogane, mislim, Disneyland, on kao ide i kao juhu, ali opet, i, znači, veći deo vremena provedu jedući. Da. I to više, to je zabava. Ta hrana se pretvorila u zabavu. Kao, ja vidio ovo. I onda kao sad, gde to vodi? Nemam pojma. Nije više moj problem. Kao, ali kažem, tad sam onako bio zaista fasciniran količinom truda koje se tu ulagala. Tad sam prvi put, znači 91. Kao, ovde su se, to stvarno nisi imao gde da vidiš. Mislim, nije bilo ni interneta, pa sad nešto googlaš, druga priča. Tad sam video da to, cela ta priča na kruzerima, mora da bude 3 stepenika više od bilo kog hotela. I tad je to zaista tako bilo. Imao si, naravno, izuzetne hotele i na kopnu, ali suštinski, ako si ti otišao na odmor u neki hotel, na Azurnoj obali. Otišao si, ne znam, u Kan ili već Nicu, tamo imaš Ritz, Negresco, kako god se zovu oni stari dobri hoteli, ti si i tamo morao da imaš savršenu uslugu. Ali opet, ti ljudi koji su tamo odlazili, pa neće svaki dan tu jesti. Mislim, ono neko dan će odi tamo negde vamo, i nisi baš u tolikoj obavezi da im praviš tu vrstu zabave. E, ovde to mora. Mm-hmm. Ovde mora. Jednostavno, nisi ti ugostitelj, ti si on, što bi oni rekli, entertainer, ti si zabavljač. Jer to je glavna zabava na brodu. Da. Jedenje. I ne prestaju da jedu, što ne znam. Gde vam stane? Pa ne, ali pazi, to je psihološki moment, znaš što, prosto to valjda one što kažu, imamo ono u mozgu, imamo delove onog malog guštera, kao je li evolucijono, pa sad ti imaš u deo mozgu onaj, kako ga zovu, reptilijanski neki deo, zaboravio sam kako se zove,
I to je to. To ti je kao što gušter vidi muvo i mora da je ćapi. A ti sad vidiš ono kao sladoled koji dela za džabe, pa puzićeš jednu kuglu. Razumeš, prosto ne možeš da odoliš. Mislim, možeš, ali... Ko će? Platio si. Pa i ja sam kao, došao sam tu na dve nedelje, ono... Sad. Da, još i njihovo vjerovatno i mentalitet. Slušaj, slušaj ovako. Mi smo... Olimpijske igre u Barceloni su bili 92. ako se ne varam. I naš brod je bio zakupljen od strane Marsa i Coca-Cola. Šta je to konkretno značilo? Znači, ljudi iz Coca-Cola i Marsa su na olimpijadu dovodili, pošto su bili jedni od sponzora, dovodili svoje uspešne saradnike odavde iz celog sveta. Izvini, malo se mrdim. Dobro. Rekao sam ti da ću mahati rukama i da ću da se mrdim. Dobro. I sad, šta je to značilo za posao? Mi smo suštinski služili kao hotel. Bili tamo u Luci i odlaze, dolaze gosti, znači kao svaki drugi hotel. E, a šta je to značilo za nas? Mi smo tamo u svojim delu za posadu imali na sve strane one fontane sa Coca-Colom i sanduke sa sladolim, ono Marans, Bounty, drndrn, što jeli to tad nismo, većina nas nismo ni videli, jer je to uglavnom u Americi bilo. I kao, ajde ti odoli da pet puta dnevno, kao onaj majmun, ono, ne staviš ruku, taj zamrzivač, izvučeš ono, jedan sladoled, izgrickaš ga. Ne može. Mislim, jednostavno, kao... Ne, pa jasno mi, potpuno svi, nema to. Svi smo mi negde ta deca, znaš, ono, kao svi smo mi negde sanjali da će nas sa školom voditi u Soko Štark, gde ti pričaju da možda pojedeš čokoladnih bananica koliko hoćeš dok si tamo. Ne možeš da nosiš, ali dok si tamo možeš. Moje nesretno detinjstvo je, kažem, bilo bez te posete Soko Štarku, samo su mi pričali. U stvari, ja ne verujem da je to tako i bilo. Bila. Da je to tek. Samo izmišljene priče. Ja sam imao sreće što mi otac u to vreme otvorio kopirnicu i bio među prvim u gradu i onda smo mi imali lepo, smo živeli ti godina ratnih. Čekaj, imali ste kopirnicu za čokoladne banane? Ne, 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 nego kažem, pričamo o detinjstvu, jer si rekao, ja kažem, ja sam imao okej, ali nisam nigde mogao da sa školom putujem, to je bilo... Ne, šalim se. Elem, počeli smo o toj priči. Dakle, hrana je došla u fazu gde više nije, znači, pričamo o zapadu, gde mi realno ispadamo, na šta god mi misli o sebi, mi smo deo evropske kulture i dalje smo zapad. Mislim, kad kažem zapad, tu mislim i na Rusiju. Oni jesu geografski na istoku, ali su deo te zapadne kulture, obrni okreni. E sad, ako govorimo o Africi, Aziji, naravno da tu se stvari menjaju i u osnovnom, znaš, svodi se i na to koliko para imaš. Da. Sad, da li ti je hrana potreba ili ti je hrana zabava? A, kako bih ti rekao, kod nas je isto hrana postala zabava. Šta je tebi hrana? Pa meni hrana zabava na drugi način. Uh-huh. Meni je zabavno da je pravi. Uh-huh. Mislim, ne kažem da je uvek zabavno, ali nekako stimuliše me lepo da onako razmišljam da li bi ovo moglo s ovim ovako, onako... dobro se osjećam dok to radim, nekako... Kako treniraš svoje ukus, miris? Kako kombinuješ te stvari? Da li znaš unapred kad iskombinuješ kakav će ukus biti? Pa pazi, u principu, negde u glavi pretpostavim kako će to da bude. S druge strane, meni su recimo teksture... vrlo važno je cijelo toj priči. Da, i teksture i kako će da izgleda, a tek na kraju negde ukus. Jer ukus generalno osjetiš tek kad probaš nešto. Ovo tekstura znam kako bi, mislim, znam kako volim da mi je testenina kuvana. Ne volim raskuvanu testeninu. Ne znam kakav sos da staviš na njoj, ono kao ono, raskuvana testenina, raskuvan pirinač, raskuvan krompir, ne volim gnjecave stvari, ne znam, kako ti kažeš. Da, kapiram. Sad, koliko god je ukusno, da. Džaba. Džabe, dobar sos, ako to... Pa da. Dobro, sos je izmišljen da zakamufliraš nešto što si... Zjeba. Pogrešio. Pogrešio. ili ti je meso malo stajalo, pa da. Jeli to... Da, da.
Dobro, a reci mi, sad eto, dotakli smo se tih ukusa i tako dalje, nisi mi odgovorio na pitanje, ali treniraš svoje ukuse i mirise? Pošto si probao, putovao si dosta po svetu i probao si razne stvari i u nekom intervju sam video da si probao neko ono stogodišnje jaje, tako da, nešto, da. I rekao si da to... Ok, probao sam, bio sam uporan, ali nije. Kako ti vidiš sada, pogotovo sada to putuješ po Srbiji, putuješ i po, sa svojom emisijom, i kako ti doživljavaš te ukuse, kako ocenjuješ, da li tebi to prija, ne prija? Kako vidiš generalno ukus? Kako vidim ukuse, to je zanimljivo pitanje. Ove, kako čujem miris? Pa dobro, kako pa, vidiš celu tu priču oko ukusa, da li su ukusi ono... individualna stvar ili... To je naravno, to je potpuno individualno. Pazi, jeli, ja dolazim s Balkana gde se slatko i slano ne meša, jel tako? Da. Ali recimo, i prvi put kad sam se susreo sa cheesecake-om ili ti kolač sira, bio sam u fazonu, kolač sira, kao to mi nešto škripi, ono kao, ali ne da mi đavo mir, razumeš, i ono kao, morao sam da probam, i od tada, ono kao, bukvalno sam navučen na tu kombinaciju. Onda sam, naravno, tamo imao priliku da probam za početak neke sireve, koje do tad, mislim, kod nas je početkom 90-ih imao kačkavalj, imao si trapist, imao si... kačkavalj i trapist. Kako bi... Ćale ode u Mađarsku. Pa onda imaš onaj, jeste, karavan dimljen i to. Da. Ja sećam, meni Ćale išao u Mađarsku i onda je donosio to sve, tamo je kupovao u metrou. Pazi, ja sam tamo došao i sad kao recimo imaš taj neku kolica sa sirevima, ono kao francuski, italijanski avioni, i ti onda otkriješ jednu potpunu novi svemir. Ono, bukvalno otvori ti se ovako jedna vrata, portal sireva, i ja sam se tamo ozbiljno navukao na sireve. Znači, to, taj magični proces pretvaranja mleka u toliko različitih stvari, znači, ono, kravlje mleko i ovo, i ovo, i ovo, i ovo, kada ga pogledaš, kako, mislim, znaš, kao... I onda ta magija, to je nešto što mi je ostalo, recimo, to bi jako, veoma bih voleo da imam priliku da na tu temu mogu da eksperimentiš. Evo, nedavno smo bili u Šipovu, to je u Republici Srpskoj, u Bosni, tamo, i bili smo na jednoj farmi krava, gde čovek je krenuo da se bavi proizvodnjom sireva. E sad, ima tu jedna zanimljiva stvar. Svi ga prozivaju, što se on time bavi, u stvari, ne svi, ali tamo, lokalci, kako bih rekao, što se vam bavi proizvodnjom sireva, jer je to ženski posao. Pa i sad, to je ženski posao. Da. E sad, u tom ženskom... Koja diskriminacija, čač? Znaš, ono kao, nije u redu, mislim, ono kao, borimo se za žensko pravo, gde su muško pravo da pravimo sireve. No, znaš, da. Kao... Da. Pa dobro, znaš, na svim onim pakovanjima kad imaš ono kao, da, ili je nasmojena krava ili je neka devojka, razumeš, sa onim čabricama mleka, ono kao, nemaš neku bradonju, ne znam. Pa da, i čak i ovako kada... Bradonje su za pivo i da, to, da, ono da. Kao, rakiju. Ali kad razmislim ovako, uvek nekako mi je neka žena koja nosi ono šika što stoji, ono mleko na koga, i uvek kao ona nosi, nikad ti nemaš kao muškarca koji će to da nosi. Sad pazi ovako, dobro, čovek je rešio time da se bavi, radio neke druge poslove, znaš kako to ovde biva, propala firma, imam zemlju, imam, znam da gajam krave, znam, ne znam, nije važno, da li znam da pravim sireve, pa kao, ajde, vidjet ćemo. Bilo kako bilo, čovjek pravi odlične sireve i što je najluđe, ostao mu jedan kotur tamo da zri nešto i spopale ga plave plesni. E sad, pošto on zaista nema iskustva na tu temu, znaš, onako, ali čisto kao, ajde da ne baci, pa je pitao nekoga, profesora tamo na poljoprivrednom fakultetu, kao, aj, ovo sad jestivo, kao, ovaj kad je video probao, kako da nije jestivo, mislim, potpuno drugačiji sir. Znači, ovo je super, ajde da kažemo što bi se reklo narodu, kačkavalj. Da, jasno. Ako me razumeš, ja znaš. Ja te razumem, da. Punomasni i polutvrdi sir. Da. Jednako kačkavalj. Šta god da je. Da. Ali, a ovo je jednako gorgonzola, kao to je. Pa, ne. On ima samo plavih plesni na površini. I zato nama to kad je krenula seče da služi, on je krenula skida tu plesan. Kao, ne. Kao, ne, mi to da skidaš. I suštinski, potpuno iz
Pazi, mnogo sireva je tako i nastalo, pogotovo da. Tih sa plesnima. To je, što kažu, buđavi sir, što bi rekla deca, buđavi sir. Sir, da. On se stvarno ubuđao. E sad, druga stvar što je ta plesan jestiva i što ta plesan menja teksturu sira, menja mu ukus, menja mu miris i, kažem ti, meni je, recimo, to u odnosu na kuvanje gde ti zaista imaš neku kontrolu, a ovde se desi nešto, nemaš pojma što se desi, došli ti neke mikroorganizme, to nešto čokali, i kao dobiješ potpuno novi sir. Tako da, kada budem, nadam se, u neko skorije vreme, imao nekakav prostor gde mogu da, krajeve baš ne bih da gajim, to je onako, znaš, pre ili kasnije moraš nešto da uradiš s njima, ali to mi je bez veze. Da, dobro. Tako da bih kupovao mleko i rado bih eksperimentisao sa sirevima. Jednom prilikom mi se u frižideru desilo baš to. Ostalo mi jedno parče sira u jednom plastičnom kontejneru, ovako, i sad tamo se, znaš ono kad ti se zavuče nešto u frižideru, pa kao aj sad sredim frižidera, ups, vidi ovo ovde. I ja to otvorim i onako, kako ti kažem, jedno lepo parče sira sa belim plesnima. Dobro. I ja sad to izvadim i sečem na pola i skapiram da to ima teksturu kao recimo brie ili kamamber. Međutim, nisam imao hrabrosti, ne, pazi, bio sam sam kod kuće nešto, ono, kao, šta ću sad, ono, kao, našli ga, pojao sir, mislim, bez veze, baš, ono, da, zbog sira, da izgubim glavu. Tako da, gde god da putujem, stalno dovlačim neke sireve, jednom priliku sam otišao u Francusku nešto da radim, na par dana, neku prezentaciju, i odvedu me u ovaj jedan veliki lanac, prodavnica koju ima i kod nas, tu par komada gde se snabdevaju svi ovi hotelijeri i ugostitelji, s tim da oni imaju tu jednu radnju koja je samo za hotelijeri i ugostitelje. I između ostalog imaš jednu hladnjaču činovsku komoru gde dobiješ gunju, uđeš i tu su samo sirevi. Ja mislim da to je nekih 200 kvadrata. I pored onih džinovskih koturova sa sirevi imaš ovako one kao testere. Aha, znam. Znaš, no. I sad ovako kao tap. Pritom nije nešto ni skupo, mislim, ono, realno, prilično prihvatljiva cena. Apsolutno. I onda se ja natrpa punu kesu tih testera, da ono kući stavio frižider i žena kada je otvorila sutra na frižider, da padnu nesvesno smrada. Mislim, realno, sirevi, ako ćemo pošteno, smrde. Čak i ja koji ih volim, ne mogu da kažem da baš mirišu, mislim, pogotovo svi ti, I onda sam morao da na brzinu pojedem sve to. I tako. Ja sa Francuskom imam iskustva preko skijanja i baš sam i to hteo sa tom da prokomentarišem. Tamo ima, što ti kažeš, cena je izuzetno prihvatljiva, ali tamo ti imaš sireve sa svim mogućim ukusima. Sa bukvalno svim mogućim ukusima i oni su različitih boja. To je nešto neverovatno. Ja nekako mi delalo da je to malo preterivanje. Tu su sad došli do onu temu malo pre. Da li je hrana hrana ili je hrana zabava? Da. Ja volim autentičan ukus sira. I kada to kažem, ne volim kad mi sad stavljaju, ne znam, bosiljak, rozmarin, hoću da osetim taj ukus, tu teksturu i ako dodat ću mu ja šta ja hoću, ali hoću i uglavnom ako mi se sviđa svir, to je zbog toga. Tekstura, ukus i boje, naravno. E sad, naravno, kao što je i u pivima, mislim, sad imaš pivo... Borovnica. Pa, borovnica sa citrusnom notom od kumkvata. Okej, to jeste ono kao, kažem ti, postalo je zabava. Zabava, da. Neću sad da pijem 10 godina isto pivo, sad hoću svaki dan drugo pivo. Ali, pa dobro, pazi, mislim, mobilne telefone menjamo praktično 6 meseci, ono kao, to je... Znaš, kao... Sve menjamo. Pa ne, evo, automobili, kao, nisu izbacili ove godine novi model. Čekaj, šta ćeš novo da smisliš? Mislim, ono, kao, nema više, ono, kao, okej, ima, ali suštinski nema tu ništa novo, znaš. Stavili smo nove žmigavce. A reci mi, pandam sad siru, veš nešto razmišlja, meni i kobasica deluje kao neki produkt sa kojim možeš da eksperimentišeš. E, ali kobasica me... ne rade me na taj način. Ne znam zašto, slaninu recimo da, volim dobro slaninu, volim dobro svoje meso, kobasice iz nekog razloga, ne znam, nije moj fah. Zato što sam i to primetio u Francuskoj, da oni isto tako imaju različite, jer ti u to crevo i kombinacija mlevenog mesa sa određenim stvarima pravi
ajde da kažemo, taj neki ukus i oni i generalno svi u Francuskoj sir kobasice, sir kobasice. Ne, pazi, da se razumemo, volim da jedem dobre kobasice, volim da probam, nije to sporno. Ali nikad, recimo, bio sam, opa, ništa, udario sam mikrofon. Bio sam u prilici par navrata da ih pravim i jednostavno taj proces me ne radi me. Jednostavno, ne znam, kažem, više volim ovo sa testom, recimo. Ono, kao, da, to sam isto čuo. Pazi, testo nečim čime mogu da se bavim, zato što, znaš, ono, kupim brašno, ne treba mi krava, kao, ne treba komšija da mi je kravu, nego kao kupim brašno i onda mogu da se igram. Jer ti opet sa tri, četiri sastojka, znači brašno, voda, kvasac i malo soli, samo malo promeniš neke stvari, dobiješ potpuno drugačije rezultate. Jer tu ti je kod kiselo, kod mleka i kod pravljena sirova, tu isto imaš zavisnosti mikroorganizma, procesa, ti dobijaš nekakve rezultate. Sa testom ista stvar. S tim da testom mogu da se zabavljam kod kuće. Ono, kao, da. E, sad ću ovo testo da pustim da mi, ono, kao, zri, nemam pojma, preko noći. E, sad ću da vidim da ga ostavim još malo, ne znam, da ga stavim u frižder, pa ono. I onda uvek, kao, ha, vidi ovo sad, kao, pa, znaš, da, kao, zabavno je. Da si mi tu, ja sam uvijek razmišljao, da li si uspevao, da li si probao, kad sam čuo da voliš da se baviš testom, da li si probao različite vode, da probaš da sa različitim, jer nekako mi deluje kao da voda može da kao sastojak utiče na to. Šta ti misliš o tome? Ili se ne slažeš sam? Isi to na Instagramu pročitao? Nisam. Pričat ćemo o jednoj temi koja... Nisam. Da, dobro, pa pazi, ima ljudi koji kažu da ako testu puštaš klasičnu muziku, da se ponaša na jedan način. Ako mu puštaš tehno, da se ponaša na drugi način. Ne znam, nisam. Pazi, prvo, ja sam na tu temu potpuni amater i da budem potpuno iskren. Ja sam s testom počeo da se bavim tek zbog emisije. Jer, za Boga, nemaš stalno kuvati nešto, nego moraš malo da uđeš u to, ajde, jer to je ipak domen poslastičarstva, da se razumije. I sad, kuvari generalno užasno zaziru od sve koje znam. Kao, ma pusti me kolače, kao, to neću radim. Zašto? Jer ako ćeš profesno se baviš pekarstvom i poslastičarstvom, tu moraš da se držiš recepta. Kraj priče. Da. Moraš, apoteka. Zaista. Male greške u kuvanju uvek možeš da se izvučeš. O tako? Tako je. Znači, da li ćeš u supu staviti, ne znam, jednu glavicu luka ili dve, ili ćeš da staviš manje ili više celera ili šargarepe, da, ima odstupanja, jeste, sve je to okej. Okay. Ali princes krof zna se kako mora da izgleda, zna se kako mora da izgleda krem. Ok, možeš ti tu isto neke varijacije na temu, ali ako zeznaš testo, nećeš dobiti ono lepo. Ili palačinke uostalo, znaš, palačinke su opet nekako ipak kuvarska stvar. I negde sam ih onako, uz klinca sam ih. Prvo sam pre neko večer pravio, bio sam jako zadovoljan sobom, jer eto tako, uvijek mi uspeju palačinke. Sad bih hteo da se malo fokusiram na tvoju emisiju i format koji ti radiš, ali ajde pre nego što to krenem, te bih da vidim kako ti, napomenuo si malo pre, tj. Pre sat vremena, o tome kako internet i sve to tebe nekako drugačije sagledavaš i komunikaciju na samoj celoj toj priči na internetu i oko društvenih mreža i tako dalje. Da li gledaš podcaste i koliko se edukuješ na internetu? Ajde to da prvo krenemo. Pa za početak, ja ne bih mogao, neizvodljivo bi bilo da ja radim svoj posao bez interneta. Ili bih mogao, ali u mnogo manjem obimu i prosto to ne bi tako izgledalo. Evo, ja sam, imao sam tu čast recimo da radim sa Stevom Karpančom. Ako znaš ko je čovek, treba bi da znaš, ako ne znaš, googli. On je čovek koji, ja mislim da je to još 70. godina prošlog veka, bio prvi, da kažemo, ono TV kuvar u toj državi velikoj. I sad ja sam, on je odličan ovako, prvo što zaista zna. A kad ne zna, kaže ne zna. Mislim, znači, ne postoji moment prodaje magle. A zna puno. I ovako.
Znači, kako su njega, recimo, angažovali? Jer u tom momentu Podravka, koja je bila sponsor svega toga, je htjela da ima u svakoj republici po kuvare. Međutim, u to vreme se snimalo filmskim kamerama. A ispostavilo se da je to prilično skup sport. Ne da je skup sport, pogotovo kada staviš ljude koji su nenavikli na kameru, pred kamere, da pričaju, da rade, i ispostavilo se da u suštini od svih tih ljudi koji su oni kastovali, jedino on ume i da kuva, i da radi, i da pristojno izgleda, pa je tu uskočio Oliver Makar i tako dalje. I sad, on je bukvalno na tu foru dospeo pred kamere, ali opet, ta hrana, odnosno cela ta priča je iz nekog drugog vremena, zaista, gde je, ono, ajde kažemo, hrana i dalje bila hrana. Naravno, bila je i za uživanje i sve tako. E sad, u ovo današnje vreme, prvo ja recimo po sezoni za ovaj 40 nedelja, koliko mi traje sezona, treba da napravim 240 emisija. 40 putopisnih i 200 ovih kulinarskih. U studiju gde ja kuvam, sa podsjećanjima to gde sam bio, šta sam radio i tako. E sad, prvo, sve to zajedno ne bi bilo moguće organizovati bez interneta. Prvo da iskontaktiraš sve te ljude. Ovaj, mobilni telefon mi je praktično ono, prirastao ovaj, za ruku. I u krajnjoj liniji, kada sam počeo radim recimo gastronoma, nismo toliko putovali. Prosto prva sezona je bila na suvo, što kažu, sve su bile studijske emisije. I sad, okej, znam ja sva ta jela, to je bilo 50 jela i manje više sam, ono što se kaže, reciklirao, ono što sam na putovanjima negde probao ovako, onako, negde već, što sam znao iz nekih enciklopedija tamo vamo, ali ne možeš ti tu vrstu građe. Ja bih morao da imam jedan pet istraživača koji sede po nekakvim bibliotekama i preturaju po nekakvim arhivama da bi ja to dobio i da bi na kraju se od toga napravila emisija od 15 minuta, što je znači, ono kao skuplje dare nego mera, jednostavno ne ide. Tako da bez interneta moj posao teško da bi funkcionisao. S druge strane, ja sam čovjek koji je navikao da čita, da uči čitanjem. Kada se, naravno, YouTube pojavio sa svim mogućim informacijama i to mi je mnogo olakšalo posao. Jer ne moraju nužno da ti recepti budu tačni. Vrlo često i nisu. Mm-hmm. Ali prosto vidiš caku, ono, kao, ha, vidi, ovo je kao, super, neko se setio, kao svaka čast. I društvene mreže su druga priča. Njih više ne koristim kao izvor informacija. Na društvenih mrežama sam pošteno rečeno samo zbog posla, kao moraš. Kao to da. Ti je prateća nekakva priča. Ali, i kako da ti kažem, ja sam nekako u tom internetu, neki su se rodili s tim. Znaš, danas, kao, ne znam kakav ti odnos, u kojim godinama si se ti prvi put suočio sa internetom. Ja sam već kao odrasla osoba, ali nekako, ko je vidio, ovo je super korisno, mislim. Kao ne, slažem se potpunosti. Ali ja i dalje, recimo, volim da pročitam recept. Mm-hmm. Zašto? I način pripreme. Jer tako slažem u glavi slike i ovo ću ovako, ovo ću ovako, ovo ću ovako. Nekad, ako mi zapne, naravno da mi je lakše da vidim video. Ali vrlo često, to se sad pretvorilo, znaš, ono svako bi da bude, da pokaže šta zna i da pokaže koliko je pametan u celoj toj priči. E sad, mene ne zanima taj deo njihove pameti, pogotovo oni blogovi, znaš, kao food blogovi, pa kao imaš A4 format nekog teksta, pa kao ne zanima me, kao, daj mi recept, ono, kao, znaš, taj, opet smo došli do experience, razumeš, imaš onaj Miriam deo, znaš, ranjeni orao, jeli, znaš, svanulo je jutro, pa je rosa, pa ne znam, pa sam ubrala ovo, pa mirisi bakine, kuhinje, ja ne znam, odjednom su svima babe, ono, učile kuhinje na austrijskom dvoru, ono, kao, u najgorem slučaju, u Pešti, znaš, kao, Moje bake nisu bile takve, bile nepismene žene, znale naprave nekoliko jela, desetak, dvadeset, ali fenomenalno, ali iz kog razloga? Zato što su imali namirnice koje su bile fenomenalne, razumeš? I onda ti u tom momentu, znaš, znao si ono, babina supa, odideš na selo kod babe, kao šta ću imam supu,
ono, kao šta ćemo imamo pitu, šta ćemo imamo uštipke. Zašto? Zato što je to, znaš, ono, baba, ovaj, pošto nije imala telefon, kao kad se pojavimo, prvo što uradi, ovde tamo u dvorištu u sredi, kokošku jednu i kao, bit će supa za ručak, razumiješ? Knedle, sve, sve, sve. I zaista nije šala, mislim, pazi, domaći, zaista domaći. To je nešto što su ljudi sada spremni ozbiljno da plate, kao i ono, pričali smo ono priču o fine diningu, sad to kao da. Plaćaš iskustvo. Ali, ovo je opet neko iskustvo koje čini mi se da dolazi lagano opet u ovej... Jer pazi ti, ja, kako da ti kažem, Zapadna Evropa, visoko industrializowana društva, to selo koje mi i dalje imamo, tamo više ne postoji. Ako postoji, to je opet nekakva vrsta industrije, razumeš, imaš ta nekakvi agroturizmi tamo vamo, i ovaj, to se jako dobro naplaćuje. Da, da. To se jako, ja jako dobro... Ja sam čak nešto i čuo da ono, Amerikanci imaju u velikim gradovima kontenere kao gde gaje kao neku koja nije genetski modifikovana hrana i ona se isto plaća nešto abnormalno. Pazi ovako. Jer oni tamo nemaju ovo što mi imamo, mislim. Slušaj ovako, znači, kod nas ovo što mi zovemo pijac, idemo pijac. Kako god to nama izgledalo, to je u Americi ozbiljan luksus. To ti se zove farmer's market. Da. I ja sam imao priliku da budem domaći jednom američkom kuvaru, koji je tu držao nekakve radionice, predavanja, ove, više ono, kako se to zove, ne baš life coach, ali ono, varijanta kao, možete vi to sve, znači, kako ti objasnim, ove, afirmativna ta priča, kao, sa klincima u školi, kao, imao uglavnom te neke predavanje, pritom klinci gledaju, ono, kao, znaš, ne razumiju ga, ne veze. Ali ideja je bila da ovaj, idemo on i ja zajedno na pijacu da kupimo neke namirnice, pošto on treba da pravi neki čili koje je njegova baba jeli, pravila. U stvari, cijela priča najbitnije je baba, opet. Opet baba. Da, jer baba je bila prva crnkinja koja je imala restoran u Americi. I sad, znaš, okej, ako znamo američku istoriju, znamo i šta to znači. Tako je. E. I svaka čast babi, on je unuk i on je sad poznati kuvar. Međutim, ovaj, odvedem ga je na pijacu i to je bilo vreme jagoda, ali ovih pravih jagoda, znači ono kao ovo kasno proleće i došle ove jagode što nisu plastične, nego mirišu. I sad na nekih 30 metara pijace, kao osete se već jagode. Kao, i on mi kaže što zbunje, ono kao, pa osete se jagode se osjećaju. Kao, pa da, pa kao, gde su, pa jedno na pijaci. A gde je pijaca, pa jedno tamo. I to da se osjećaju, da. On je bio potpuno zgranut. Pritom, najviše je bio zgradan time što on vidi ljude, znaš, ono, kao neke babe, dede tamo, znaš, ono, kako to već izgleda kod nas na pijacima, domaćice, kogod, ono, kupuje te jagode, kao, kaže, za on nije skupo, kao, u ovo dobu godine nije, mislim, ako ćeš u decembru da ješ jagode, yes. M nemaju ukus, M jeste, sad nije. Pa kako to? Pa rekao, tako je, to imamo jagode. Još nade Bože da nismo imali grad ili tako nešto, jagode bi imali na pretnju. Ma ne, dobro, pazi, ali, znaš, onda sam ga odveo onu halu, znaš, gde mlečne proizvode prodaju. Znaš, imaš onu neku tehtku tamo što prodaje one sireve, pa kao sinko probe, znaš, kao daje ti ono na vrh noža. Malo se zgranu. I, ne, a pazi, ali što se zgranu, što mu uopšte neko nudi da proba. Ali, druga stvar koja mi je pitao, kao, ovo su ove nepasterizovane sireve. Rekao, pa da. Ali mi to nemamo. U Americi sve mora bude sterilizovano, pasterizovano, kao, a ovo, pa sad kajmo, pa ovo je kao feti, ono, znaš, to su masnoći, pa šta ćemo sad, ne možeš pojesti, ne možeš da jedeš kašikom, ono, kao, stavi malo na hleb i to ti to. Tako da je bio ovaj, vrlo, ovaj, stranci, pogotovo, kažem, kad dođu kod nas ovde, ja volim da ih vodim na pijacu, zato što to je nešto što... To je tamo opet postala industrija, znaš. Kao, e, ako ideš na farmer's market, prvo ideš, eto tako, da, kao vidiš, u stvari, Las Vegas, kako ti kažem. I jeste i nije. Znaš, kao što u Las Vegasu imaš Eiffelov toranj i kao, e, sad ne moramo da idemo u Pariz, pošto smo videli taj toranj u Las Vegasu, ovaj, nije isto, kako ti kažem. Da, ne, u potpunosti. Nije isto.
A ovaj, na kraju ovaj američki kuvar, pošto mu je za čili treba neke ljute papričice, onda smo ono, kod nekog domaćina tamo otišli, one zelene, ovako duguljaste, malo veće. I ovaj ga pita kao ljuta, kao da, da, jeste, jeste. I ovaj ne veruje, razumeš, pošto navikuje da je ono nešto, što je manje, to je otrovnije. I naravno, kad smo tamo radili tu radionicu, on krenuo da secka i da bi proverio zaista koliko ljuto, stavio jedno poveće parče usta, misleći da ovaj... čovjek se zagrcno onako promenio boju, ono kao, znaš, više nije bio crnac, bio potpuno crven, bordo, ono, znaš, kao, pa kao ljuto je, pa rekao, da, rekao sam ti da je ljuto, pa nisam se nadao, znaš, i ovaj, kažem, meni je, pazi, toga još uvijek imaš u Aziji, ono, kao, ono, daleki istok, jedino što, pazi, ja s njim nemam problem, i na susreću imam dobar stomak, ono, pa svašta mogu da probam, tako me napravilo. Ovaj, tamo još uvek toga ima, i ovaj, ali opet to je, druga je to priča, ovo im je mnogo bliže, razumiješ, kulturološki. Da. Jer nije isto kad ti odiš na Tajland, na onu ploveću pijacu, gde si sad u čamcima, jeste egzotično, jeste, ali nije to to, to je nekako Tajland, a ovo ti je ipak Evropa, ovo ti je ipak, ajde kažemo, osnova je ta zapadna civilizacija. I s time mogu da imaju repere, imaju referentne vrednosti. Zato kad dođu ovde, i egzotično im je i poznato im je. I to je ono što ja zovem balkanska egzotika. Ali što primjer kako ja razmišljam? Ja razmišljam, sad pričaš o Tajlandu i o tom, i sad tamo treba da kupiš nešto, ne znaš ni da li je čisto ni ne, o? Ne, o tome ne razmišljaš. Da, ali sad zamišljam njega koji dolazi ovde kod nas i sad meni je... da odem i da kupim kajmak na pijaci ili bilo šta, to da nije participirano, da nema deklaraciju, da nema koje, znaš, da je on navikao već generacijama, razumeš? Znači, ja bi kontrol da i njemu u glavi isto varijan. On je navikao da kupuje hranu upakovanu u plastici. Tako je. Da, sa deklaracijom, da se zna ko je proizveo, kako je proizveo i nema. Da. Pa, pazi, ali, Koliko smo mi blizu toga? Šta misliš? Pa, mi smo gotovi pečeni, to je da. To. Pa, mislim, ajde se nalažem. Ajde da se nalažemo, mislim, znaš, ti već sad kod nas u supermarketima, ono kao imaš, ne znam, sad smo se već navikli na to, nar očišćen u čaši. Mislim, okej, okay, koliko je teško, ono, nar očistiti. Okej, okay, jeste malo, ono. Da. Ajde, ali nemam pojma, ono, kao kad ti oljušte pomoranđu i sekuje na kockici ili na one kružiće i kao zapakuju ti to. Čekajte ljudi, mislim, ono, i imaš i još gore bananu, mislim, ono, ljuštivi bananu, ja i stavio u plastiku. Zašto? Pa, ali, znaš, da. U krajnjoj liniji, pazi, evo šta se dešava sa kiselom mlečnim proizvodima. Ja kad sam, što se kaže, bio mali, jogurt je trajao u vrh glave 5 dana, mislim, ono, ko... Već drugi, treći dan počne malo da menja, malo bude kiseliji, malo... To su oni na trouglići, da, znaš, kad su vratili, ono, kao neviđena priča, vratili smo vaš jogurt, to nije taj jogurt, to je samo to pakovanje. Čak ni to pakovanje, pošto je manje bilo. Da, A pritom... Čekaj, ono bilo od pola litri, jesno? Ne, od 2,5 deci bilo. 2,5 deci, ali šta je kod tog jogurta bilo još značajnije? Ono se pakovao, ne u kutije kartonske, nego neke plastične gajbice da se to nekako ređalo. E, te gajbice su bile živo zlato na zimu, pošto si koristio kao sanke. I onda su svi krali gajbice da bi se ono sankali. Dobro, ja sam od pipski gajbice pravio skice. One. E, to je nešto drugo. Ovo sedneš i kao, uiii, idemo. Da. Duše od mleka su bile bolje, pošto su bile veće. I onda ono, bolja ta površina i samo kao, da, da, elem. A više o tome niste razmišljali da je ranije sve to bilo manje trajalo, znaš, sad nisam o tome razmišljao. E, pa ja jesam, prvo, recimo kefir. Kefir ti je kiselomlečni proizvod koji mora da on fermentiše i kad si ga stavi, ono, i ti sad ranije kad si kupovao kefir, obično je bilo ni čašano, plastično, nije bilo drugo pakovanje, on bombira, razumeš, ako nije poklopac onako porastao, onda verovatno nešto nije u redu. I vrlo često se rešavalo u prodavnicima da to pukne, odnosno, jer tu imaš te bakterije koje, u kefiru imaš i alkohol, znači fermentiše, ima mali procenat alkohola, ali ima, ali ja se sećam to kad smo učili poznavanje robe, tako se tako zvalo, imali smo ovu profesorku Vido koja je bila tamo.
kefir je živ. Dobro. Dobro. Zamišljam ga, već živ. Da, da, dobro, da, ali evo danas idi u bilo koju prodavnicu, imaš kefir, imaš. Je li je bombirao? Nije. Šta ti to govori? Znači da je to proizvod koji suštinski, ne znam šta u sebi sadrži, ali ne, ne, te ovaj, mikroorganizme koji su za naš stomak jeli, ovaj, bitni, nema. Ili u mnogoj manjoj meri. Meni se jednom desilo da sam, ovaj, dok sam sam živeo, ovaj, kao što sam našao onaj sir sa plesnima, onako, našao neko kiselo mleko, kao je super kiselo mleko, kao baš bi mogu da ga pojedem. I pojedem ga ja, znači potpuno normalno oko sve, ja se sjetim, a kad sam ja kupio to kiselo mleko, znači, kao, čekaj, čekaj, otkud meni, pošto obično kupim jogurt. I ovaj, ajde, vidim. Vreme, rok. rok je istekao pre mjesec dana. A njemu se ništa nije desilo. Da. Kako bi ti rekao, ovaj, pa nije sumnjiva stvar, prosto to je, pitao si me da li se to kod nas dešava. Da, ne, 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 gde smo mi sada, ali da, kapiram, pa tu, tu smo, da. Ja mislim da smo mi samo kulturološki i dalje sačuvali tu varijantu s pijacama, ali opet kad odeš na pijace, provalit ćeš da, bare kod mene tamo tako, ove, uglavnom stariji ljudi idu. Da, nema, nema kulture, mlađi, nema. Pa, nemaju kulturu toga. Pa ne, ali znaš šta, pijaca, zašto ja volim pijacu? Pijaca je, to ti je i društvena aktivnost, da se mi razumijem. Jeste. Pazi, ok je što ti poznaješ na stranu, što ti u ovim supermarketima svako malo ih rotiraju. Znači, ako je bio mesar koji ti je bio ok i tamo, znaš, napravio si neku komunikaciju dugoročno s njim, e, sad, e, komšo, šalju me u drugu radnju. Što kome, mislim, ono, kao, pa ne znam, ne znam. E, a ovde, na pijaci, znaš, ono, tačno znaš, znaš ih sve, mislim, ono, kao, imaš, znam i ovoga što, što kao, prodaje krompir, u stvari prodaje rakiju ispod tezge. Jeli, dobro, mislim, pazi, svega ima. Znam i ovog što prodaje pečurke, ima najbolje pečurke i najskuplje pečurke, i znam babu koja uvek ima mirođiju, iako je ne volim, pa nekad moram da kupim tamo, znaš, kao jednostavno, imaš taj, znaš, znam ovog čiča što prodaje kajmak, ovi što prodaje piliće, ovi što prodaje jaja, i onda nekako, to je potpuno druga dimenzija kupovine. Mislim, meni shopping molovi, pošto sam jeli to mlad putovao tamo vamo i kao sad odiš u Ameriku, ono, kao, obećenu zemlju shopping mallova i onda kao to u jednom momentu ti je sve kao wow, vidi shopping mall, vidi ovo, vidi ovo, vidi ovo, vidi ovo. I sad kako sam ojelio amatoriju, e, meni sad pijaca to. Znači kao, imaš neku komunikaciju tamo, ova baba te mune rukom, ova te pregazi kolicima, ne znam, znaš kao, kad je naš, naš sin voli isto na pijacu, ima 9 godina, sad kad je bio mali, jednom prilikom, ove, i voleo i tada ide na pijacu, međutim, jednom prilikom kao, već sam na pijacu, kažem, neću. Pijacu, kao, što? Pa gaze me babe s kolicima, razumeš? I sad to jeste, pazi, mislim, znaš, ono, ja isto kao, imam kući ta kolica, ne koristim ih nikada, nekako mi to, znaš, ono, ali ko je ikad bio na pijaci, zna šta znači, ono, kao, ovaj, ona... Pregazi me baba s kolicima. Ne, nego, znaš, ono, u cevarnicu, onako, o, ok. Jao, izvinite, znaš, kao, ili već ništa, ono, kao, da, nije važno. Da, sam proći. Ma da, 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 da. Tako da, meni je pijaca, čak i imaš i one zanimljive, ajde sad kažemo, ono, kao kafiće pored pijace. I sad tu imaš stvarno interesantnih ljudi. Zaista, zaista interesantnih. Ima jedna ekipa tamo kod mene. Tu su neki, ono, kao, ozbiljni likovi u penziji, i to je njima vikendom tamo babe ih pošli na pijacu, one kupe šta, ili već ne kupe šta treba i onda tamo malo iskafenišu i tu se obrade teme, ono, geopolitičke, ne znam, kriptovalute, sve, mislim, ono, kao, ti provodiš koliko su oni, ove, prvo svestrani i onda, ove, a u stvari to im je, ono, socijalni moment užasno važan, mislim, pazi, znaš, kao ljudi se naravno u gradovima otuđuju, to je činjenica.
I sa one, oni klubovi penzionera, to više ne postoji, znaš, izdali smo za kladionicu, ono, to, znaš, taj fazon. I su oni tamo u kafenišu, ono kao nešto, to ću, ruću. Ja ne učestvujem, mi je strašno zabavno da slušam. Znaš, sedim, pijem kafu, kao gledam negdje, slušam njih, šta pričam, mislim, ono. Ja to gledam kao da je to u manjim mestima, otprilike, evo ja gledam, sad živim u Boleču i u Boleču je svake nedlje pijaca. I to je nekako, kad pogledam sad tamo i oko komšiluka, što ti kažeš, starija ta neka ekipa što ide, njima je to izlazak. Njima je to jedan cool da oni odu, ne moraju možda i ništa ni da kupe. Ali ma idu tri puta dnevno, razumeš, odu ujutru pa provere cenu popodne, pa u dva sata. Pa kao ja zaboravim, da, ali u stvari njima to, ko nema shopping mall, potpuno si napravio dobru ovaj. Ali ovo bolje. Jeste. Jer pazi, ti kad dođeš pred tezgu na pijaci, nema šanse da ti prodavac kaže, da ti ne kaže dobar dan, izvoli. Da. Koliko ti se puta desio da si ušao u radnju, u shopping mallu, kao prodavačica, kao, znaš, kao... Na telefonu, da. Jest. Ni dobar dan, ni pomoz Bog, ni hvala, ni izvolite, ništa. Ja se zaista nekada zgranim kad uđem u prodavnicu i sretnem ono, ljubazno osoblje. Odmah sam u fazonu kao, ček, šta se... O, ja će nešto da mi... ovi će da me prevare, razumem, znaš, ono, kao... Pazi, ne znači to da su ovi na pijaci svi kao... Ne, oni su čak i namazani. Namazani su, ej, ja, da. Pazi, stojim pored tezge i, pita čovjek, ti je ovo prskano? Kaže, baba, ma nije prskano. I kaže ovaj čovjek, dobro, baba, što lažeš? Kao. Pa kaže, nije laža ako ti znaš da ja lažem. Da, ili ovo domać? Naravno da su domać, što da, Bože da, da. Pa ne, dobro, pazi, ako dovoljno dugo ideš na istu pijacu, znaš ko proizvodi, ko je nakupac, sve to je jasno, ono, kao, tu nema greške, ali moraš se potrudiš. Da. Moraš da se potrudiš. I u krajnjoj liniji, ovi koji zaista proizvode sami, njihovo je skuplje. Da, mislim, da. Pijaca inače postala skuplja od supermarketa. Odavno. Odavno, da. Tako da to sad nema, znaš, ali pritom vrlo često ćeš kupiti istu stvar, samo što ćeš supermarketu manje platiti. Da. Ali ako znaš ko su proizvođači, onda kao ideš s tom idejom, kao, veruješ nekome i to je to. Sad kad smo kod toga, reci mi kako, ajde sad da se vratimo na tvoju emisiju, koja godinama, eto, kažem ja, od kad sam imao potrebe da kuvam, pratim je. Ajde da se vežemo za toga, kako si ti, na primjer, na početku nabavljao namirnice, ili si ih nabavljao na pijaci, ili kako je? Slušaj ovako, ja sam do prošle godine uvek sam kupovao namirnice za emisiju. Tek sad kad sam relativno skoro, kad sam promenio kuću, i sistem je takav da na snimanju uvek imaš pomoćnog kuvara, ne baš uvek, ali da, to je princip, onda on nabavlja. Pa to je mala komplikacija, pazi, jedno vreme smo, malo zavisi sponzor, ne znam kako ti kažeš. Jedno vreme nam je veliki lanac supermarketa bio sponzor i onda sam morao sve tamo da nabavljam. Što je imalo svoje prednosti, ali je imalo i ozbiljne mane. Ali da, ja meso, recimo evo sad kad radim, meso sam kupujem na pijaci. Meso, sireve i neke. Znaš zašto je meni to zgodno? Meni je odlazak na pijacu, pazi, napišem ja sve te recepte, sve to završim. Međutim, to jutro, kad treba da idem da snimam, ja volim da odem na pijacu, pošto mi uvijek nešto novo pade na pamet. Znaš, kao, vidi, ima sad, nemam pojma, super su ovi patlidžani, nemam pojma, kada je to mogu staviti, ajmo ovde. Prosto... Improvizuješ. Znaš, jer, okej, ti sediš, pišeš, zamišljaš, to je jedna stvar. A onda kao proviš, pa čekaj, što ne bi ovo uzao, kao, baš će dobro da izgleda na tanjiru, znaš, kao, malo ga proigram. I onda zato volim da u krajnjoj liniji pre snimanja uvijek odem na pijacu. A u osnovu to radim i ovako kad kuvam. Kad nešto za kuću treba kuvam, obično uopšte unapred imam neke otprilike crte. Će biti čorbasto, će biti ovako, će biti onako. Ali vrlo često se predomislim. Pa vidim neko fino parče mesa, znaš, onako uf. Ko pojede su tu hranu, koji spremiš? Tamo u studiju? Pa... Ne brini se. Znači uvijek ima, da.
Gladnih uvek ima i ovaj, generalno u poslednje vreme šta radim, i to ti je dosta dobar pokazatelj. Ako se sve pojede ovaj, tamo na snimanju, znači da će emisija biti dobra. Da, stvarno. Da. I generalno, to mi je u poslednje vreme trik. Ne razmišljam previše, naravno, da nekad radim stvari koje su meni ono, zanimljive, zato što u krajnjoj liniji ni ti ljudi ovaj, znaš, imaju neko znanje, znaš, ovo, snimatelji, ovi, oni, da, ali nemaju baš toliko znanja o kuvanju. I onda vrlo često pravim neke stvari da ih testiram na njima. I uglavnom to dobro prođe i nekako ovaj, radim hranu, generalno, posao moj na televiziji. Nije da ja pokažem kako sam ja pametan i vešt. Pošto sam pametan i vešt, koliko jesam, znaš, ono, kao, nisam ja vrhunski kuvar, da se razumemo. Ja sam samo neko ko to, kao Steva Karpanđa. Evo, ume da kuva, ume i da priča, pa na nešto i liči, pa kao to sve nekako... Ima neku formu. Pa znaš kako, ne možeš baš da budeš... Ko će da gleda, ono, nekoga ko ćuti i kuva? Da. Mislim, to mi je, uzgled budi rečeno, bilo najveći problem. Da naučim da pričam i da kuvam. Jer kuvaš obično, znaš, tu si nekom svom fazonu, nešto pustiš neku muziku, malo. I kao sad još moraš nekom da objašnjavaš, pogotovo što u startu ti ne znaš koliko ljudi suštinski i ne znaju. Mislim, ne kažem da ja sad nešto mnogo znam, ali ljudi generalno baš nisu preterano edukovani na temu hrane, kuvanja. Misle da znaju, ali ne znaju, ili u stvari, pazi, generalno u svakodnevnom životu ti moraš da, znaš, imaš ti, kakav god da si kuvar na gajbi, mrzite da kuvaš negde. Mislim, da. I kako god da se domaćica ima, kod žene ima taj moment, ono, to ona hraniteljka. To su ti one keve, tetke, babe, što svoju ljubav pokazuju preko hrane. I one naravno kidaju, tu nema šta. Mislim, s njima ne možeš nikada da dobro, se meriš. Evo ja gledam, ne je tu samo ženski rod, evo moj otac. Njemu je samo bitna hrana. Si ti dobro jeo? Ako si ti dobro jeo, i ako nećeš slučajno, on je zamislio ti treba, ajde uzmi gore, ajde pa, probaj ovo. Či ja ne volim par nekih stvari. Ja ne znam koliko puta on rekao, a ovo sam napravio, znači moraš da probaš. Ne. Tako da ima i kod muškaraca taj ne, sistem. E, vidiš, ali upravo si sad izgovorio, ovo sam napravio, moraš da probaš. Muškarci... Aha. Kuvanje ima tu mnogo više ega, razumeš? Kod žena ne baš. Barem ja to tako doživljavam. Jer ovo je ipak malo, znaš, ono kao agresivniji nastup. Mm-hmm. Moraš. Sam bio u fazonu, sad sam ovo, ne kao sad sam ovo napravio, ne, nego je u fazonu, pošto ja prošli put kad sam probao, rekao sam, ne sviđa mi se, i onda on, ali ovo sam ipak drugačije, kao, znaš, u tom smislu, kao, ovo je sad drugačije nego ono što sam prošli put, moraš da probaš. I ja opet probam i opet mi se ne dopada, znaš kao. Ali point je u tome da on to radi zbog sebe. Sebe, misliš da. Ja na primjer, kad, eto što nismo pomenuli, kad sad se setio, sve namirnice nekako možeš da mi, na primjer, sećam se bundevu, ja ne volim, ali potaž od bundeve, ja obožavam, na primjer, ali bananu. Bananu ne možeš da mi provučeš kroz ništa. Znači, možeš da je, ne znam kako samelješ, možeš, ne znam šta da uradiš. Ja ću ju osjetiti, takav mi je senzor. Ja bananu ne mogu očima da vidim. Dobro, fair enough. Ali to ne je meni... Ne se ljutiš, neću ti podmeniti banane. Ne, zašto ti rekao? Zato što ne mogu da verujem da neka namirnica može toliko da izazove u čoveku jak, ono, kao... Otpor. Kažem ti, ni jedna druga namirnica, znači sve ostalo sam ja probao kroz nešto, pa bilo mi okej. Okay. Znaš, ako je, ne znam, eto, bundeva, pita od bundeve, okej. Okay. Ali ovako da jedem bundevu, nema šanse. Znaš, na primjer, okej, okay, pečenje, isto ne volim, ali ako ti sad meni spremiš to, lupam, u rerni, i isto na taj način, i staviš neki sos, ja to mogu da jedem. Ali sad ono pečenje, da mi skineš sa ražnje i to da jedem, to već, na primjer, ne bi mogao. Dobro, pazi, ali to je, znaš, ono kako kažu, stvar ukusa. Da. Kod hrane je upravo to, stvar ukusa. Mislim, ja recimo, kad me pitaju što ne volim da jedem, buraniju. Znaš, pazi, ja mogu da je jedem. Mogu, neću sad da padnem, da, ono, kao u komu ako pojedem buraniju. Ali prosto ne volim je, onako, da, kao baš mi je... Kao... Ja bananu, na primjer, ne mogu uopšte.
ja bi se ispovraćao kad bi uzeo banan. Pa dobro, mi je, nemoj, ajde, pusti sad to. Šta sad se pričaš o tome što ne voliš, šta voliš? A sve ostalo volim. Aha, da. Nema tu, kažem ti, nemam ja, samo banana mi je nešto što bukvalno ne mogu dobiti. Razumeo sam. Dobro. Ajmo preskočiti, ajmo, ajmo dalje. Ok, vezano sad opet za, da se vratimo na, na stalno bežimo sa, sa teme emisije. Kako šta je tema, izvini? Tvoja emisija. A, to, dobro. Ok, dobro je. Ovaj, kako ti vidiš ekspanziju sad svih tih formata koji su vezani za snimanje, kako neko nešto kuva, na primjer, i kako to, tu ekspanziju vidiš, da sada svaka druga domaćica je uzela sebe, stavila na Instagram, kuva, od, od toga pa do toga da, na primjer, stvarno postoje sad i kanali, to ranije nije bilo, postoje kanali kao 24 Kitchen, lupam, ima i ovdje kod nas, o, Kitchen TV i tako dalje. Kako ti vidiš na ceo taj format? Pojavio se novi medij. Kao, ovaj, kao što svi imamo, odnosno imamo pravo da imamo svoje mišljenje na, na društvenim mrežama, odnosno na internetu, ono što sam skoro pročitao. Nekada, je, ovaj, nekada se to zvalo kec iz fizike i, i, i ovaj, biologije, danas je to moje mišljenje. Znači. Ne, na stranu. Pa ni, mislim, desio se internet za početak. Desilo se ono kao, e, sad, znaš, Andy Warhol, svako će doživjeti svojih 5 minuta slave. I svako želi da doživi svoje 5 minuta slave. Evo, ja sad imam, imam kod kuće tog ovaj, podmatka, potomka, koji ima 9 godina, koji je naravno otkrio YouTube, jer prosto ne možeš. Da, znaš, ono, kao, ali ako iz utehu ovaj, napljuvo je ove neke ovaj, YouTubere koji su užasno poznati, ja, kao, dobro je. Mislim, znaš kako, ovaj, i dalje preko mog Google naloga gleda nešto, pa ja onda vidim šta je gledao, neću da mu ništa zabranjujem ono, eksplicitno, zato što još ništa nije problematično, ono, kao, ali dobro. Ali sad ja gledam njegovu potrebu da on sebe stavi na, na YouTube. Mislim, kao zašto? Pa kao da dobijem lajkove. Dobro, šta ti znači taj lajk? Pa da dobijem podršku od ljudi u svom radu. A rekao, a šta ti radiš? Pa to što radim na videu. I sad, pazi, ti si od jednog, mislim, deca ti najbolje objasne celu stvar. Svi smo mi negde u glavi deca, ovo, manje ili više, znaš, ono, kao nešto dečije u svakom. E sad, on je meni objasnio upravo što si ti mene pitao. Zašto? Pa eto, hoće da, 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 da dobiju podršku. Da, da. Znaš, ono, kao... To je popolno jedan novi način komunikacije. Pa dobro, je, ne, mislim, novi kanal komunikacije. Ajde, u stvari, da. Dobro, i, i novi način. Ja, ja, zato što vidim, na primjer, ja pratim i TikTok i malo sam i u tom marketingu. Blago tebi. I vidim ja ne kako, mogu, da, stvarno. Da, e, to je ono što ti kažem. Znači, ja sam isto, ja sam pola-pola. Ja sam pola offline, pola online generacija i ja se sećam i fiksnog telefona i pagera i svih tih nekih stvari kako je to išlo. Ali hoću reći, novi kanal komunikacije, novi način kako klinci danas, kako oni traže podršku, jer ranije smo mi tražili podršku tako što sam ja imao par ortaka koji mene tu prate ili ekipa iz osnovne škole, a sad oni imaju virtualne drugare. I ja sam se prvi put susreo kada sam, kada je došao gost kod mene koga ja pratim, čiji sam ja član njegovog community-a, njegove zajednice, i ja sam jednostavno se potpuno posvetio, to jest prišao njemu kao da mi je ortak. I, i bukvalno kao da ga znam, upoznao sam ga, evo isto, kao i tebe. Tako da, okej, okay, ali nećemo sad mnogo da širimo. Ne, ne, Europa, tu priču, ali da. Pazi, pitao si otkuda ta, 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 ta bujica tih emisija i sve, u osnovom, ali pazi, ti imaš uspešne YouTubere na temu opravke automobila. Da, da. Ja sam imao, recimo, problem. Na mojem autu, kao otišao kod majstora, koji je super majstor, mislim, on je automehaničar, ali kao radi sve. Ne? I kao, ej, ajde mi promeniš filter za vazduh za kabinu. I sam on to tamo tražio, tražio, nije našao i on čovjek zaključio da to ne postoji. Rekao, neće biti ne postoji, mora postoji. Znači, kao, šta sad? YouTube, taj, taj auto, rekao, i sledeći put kad sam bio kod njega, naravno, zamerim sam, nikad ga ne bi našao. Znači, na tako glupo mesto da staviš filter za vazduh za kabinu, kao, okej, okay, svaka čast, ono. Juhu. Kaže, koliko ti vredi ta informacija? Ko je? Pa da znaš u budući gde se nalazi.
Pa dobro, ajde, možeš da mi kažeš. I naravno da mu kažem. Pazi, ali, sad, kuvanje je nešto, pazi, upravo pričamo o tome, znaš, ti si ranije dvojim drugarima, kao evo, otvira ti nešto i on ti kaže, ja, glupa ti je to ili ti nije glupo. E sad, znaš sam, kad odeš negde u goste, pa kao domaćici iznese oblande, kao, jao, što su dobro. Pa sad ću ja ti objasniti kako ja to pravim. E sad, ti imaš mogućnost da objasniš celom svetu koliko si, koliko su tvoje oblande dobre. Da su dobre, nisu dobre, nije važno, mislim, ali nego prosto. Da, da, jasno, jasno. Tako da, mislim, pa pazi, ti, a što nikoga ne čudi što imamo sportske kanale, oni koji to bezbroj sportskih kanala, sad možda pratiš golf, možda pratiš mušičarenje, badminton, kuglanje, karling, XY ekstremnih sportova i onih ultimate fajtova i ja ne vidim tu ikakva razlika između kuvanja i toga. Prosto, eto, ono, kao, imaš publiku ceo svet, pa kao, izvoli, eto, kao, pa, neko naprijed sebe budalu, neko ovo, neko ono, mislim da je to prosto da. To, kao, a imamo i višak vremena i to, i malo, i, to tačno, i malo i toga. A kako nalaziš priče? Pošto, rekao si da je prva sezona bila isključivo studijska, a posle sve to išlo i na putovanje, išlo tako, si preko i tako dalje, sad je to i neka COVID varijanta te možda i malo limitirala da, da odlaziš preko. Kako pronalaziš priče? Pa pazi ovako, kada hoćeš u inostranstvo da ideš, mislim, ipak ne radim ja za BBC, niti ću ikad raditi, verovatno, pa sad tu stoji za tebe neka suluda produkcija koja u krajnjoj liniji novcem rešava te stvari. No, evo kako ja to radim. Sad, za ta neka putovanja u inostranstvo, obično, ajde, recimo, prvo za gastronoma putovanje u inostranstvo je bilo u Izraelu. I sad, kako je došlo do toga uopšte, da nas iz ambasade pozovu kao pa da predlože nešto tako. Igrom slučaja, prvi sekretar ambasade Izraela u tom momentu rodile su mu se bliznakinje. Dakle, čovek ne spava danju noću. I on je meni posle pričao u 3 ujutru, jednu spavljuje, drugu preslači, ono, znaš, kao lud, potpuno, i kao gleda to nešto na televiziji, ne razume ništa, ne razume srpsko, znaš, kao nešto mu se to učinilo kao interesantnim, i kao, pozovao nas na razgovor, kao, pa da li biste vi bili raspoloženi to nešto kao izraelska kuhinja, kako da, ajde kao da idemo u Izrael, pa da to slikamo. I kao, to se tako i bi na kraju. Dakle, mi smo, zahvaljujući bliznakinjama, nisu htjeli da spavaju noću, došli do toga. Posle je to nekako krenulo, šta ja znam, evo, već 2 godine planiram, prošle godine u aprilu smo trebali da idemo u Španiju, to naravno nije bilo moguće. Da. Pitanje je da li će biti moguće i ove godine. A što se tiče ovih, ajde kažem, lokalnih putovanja, pa jednostavno, znaš, nekako vremenom, evo sad u ponedeljak i utorak, idem u Novi Sad na izviđanje, ali to su neki kontakti koje ti usput sad već po... Jer, znaš, imam koleginicu, ona radi u turističkoj organizaciji ovoga, hoćeš da vas spojim, kao da, naravno je. I onda uvek moraš da imaš nekog, ajde kažemo, lokalca koji zna ljude. Mislim, to je to kako ona priča kad mene neko kaže, ajme vode na pijacu kod tebe, paži. A hoćeš da sretnem i onog, da, pokazat ću te one koji su zanimljive, znaš, ono, kao da. To. Tako da, i tako, a i u posljednje vreme me kontaktiraju ljudi, ono, kao, pošto, kao, naravno, svako bi da promoviše svoj posao, mislim, sad se emisija zove domaćinske priče, i meni je negde ideja bila da malo, znaš, okej, Instagram, okej, internet, sve to u redu, ali i dalje pojavljivanje na televiziji ima nekakvu težinu. Još 5 godina, šalim se, ali... To dosta dugo priče, znaš, pazi, Televizija je još uvek glavni medij. Pazi, neću reći, meni nije, recimo, ja ne gledam televiziju. Ja isto. Ja imam 50 godina i ne gledam televiziju. Moj klinac ima 9 godina i, znaš kad gleda televiziju? Pardon. Uveče kad kažemo, dosta je bilo telefona, onda se zapilju u neku seriju domaću, ono, kao, nema pojma, izvinim. Ali dobro, on je mali sunđer, njemu sve jedno, razumeš, ono, kao da je samo nešto da se dešava. Svi proriču smrt televizije,
kao što su osnovno proricali smrt radija. Ali radio je imao drugačiju koncepciju i njega je bukvalno internet možda čak i vratio, ili su ga čak kamere vratile, zato što je došlo do toga da počne da se radio emisija snima. Došlo je do toga da radio mi ovo što radimo danas. Tačno, tačno tako. I zato ga je to vratilo. I, ali ne vrem ja da će nestati televizija, ko što ni radio neće nestati, samo neće više imati toliku moć. To je ono što je bitna stvar, znaš. Pa pazi, mediji su generalno klasični mediji su izgubili moć. Yes. Mislim, prodali su se za male pare, ako ćemo pošteno. Da. U većini slučajeva. Znaš, nekako prokazani su. Sad već, znaš, imaš istoriju, dokazanu istoriju gde su mediji radili stvari koje su im bile diktirane. Znači, slobodni mediji, to smo zaključili, to ne postoji. Ne postoji. Znači, onog momenta, ako ti počneš da zarađuješ od toga što radiš u medijima, ili imaš neku vrstu cenzure, ili imaš određenu dozu autocenzure. Pre ili kasnije će se desiti. Ja, evo, recimo, sad da se vratimo konkretno na podcast. Prošlo proleće i leto, nisam imao šta da radim i onda sam se navukao na podcaste američke. Naravno, otkrijem Joe Rogana i ti vidiš i njegov razvojni put, ako znaš ko je čovjek. Znam, naravno. Znači, u startu emisije su izgledale malo drugačije. On je izgledao malo drugačije. Atmosfera je bila mnogo opuštenija. Stvarno je sve moglo. Zašto? Zato što mi je bilo sve jedno. A kad potpiše svoj ugovor sa Spotify-em, onda malo drugačije izgleda. Znači, 100 miliona je 100 miliona, mislim. Da, da. Kako ti kažem? Jasna priča. Pa, tako da, televizija, pa dobro. Kako nalazim ljude? Dakle, meni je, da se vratimo. Da, ne, znači, dobro, kako i ovo je dobra tema. Znači, kontaktiraju me ljudi, jer ipak, ja dobijem feedback, znaš, za neke stvari, kao, baš ti hvala, super je ispalo, zovu me ljudi, imam... Tipa ako su seoska domaćinstva koji se bavaju seoskim turizmom, popunjena vam sezona već sad. Meni to super, razumeš? Prvo, zato što ti ljudi stvarno dobrim delom nisu baš ni digitalno pismeni previše. Znaš, kao, okej, imaš Instagram, imaš ovo. Ne, može, mislim, znaš, to su i stariji ljudi, druga priča, znaš. Ali nije, u krajnjoj liniji, trebali bi malo da se poznaš. Znaš, ne možeš, znaš, kao, to ti kova priča kao, sad, ukidaju se neka radna mesta zato što više nema potrebe. Šta će ti ljudi raditi? Biće programeri. Pa neće, mislim, ti ljudi neće, otvoriti Instagram nalog i neće se time baviti, pošto, kao, ne kapiraju, mislim, znaš, druga planeta. Tako da njima to sve puno, znači, i meni je mnogo drago kad čujem da sam nekom možda malo pomogao, mislim, to mi je, jer, znaš, na televiziji što nije politika, što nije strada i što nije fudbal, koga to zanima? Mislim, ali nije tako. Nije. Nije tako. Mislim, znaš, toliko bespotrebne pažnje ove tri stvari dobijaju. Kažem, ko šta misli o futbolu, ja ga stvarno ne razumijem. Meni je to kao TikTok. Da. A čekaj, sport generalno ili samo futbol? Futbol najviše ne razumijem. Kapiram sport. Mogu da odgledam i basket, i tenis, čak i hokej. Mislim, nekad se zakucam, gledam, znaš, kao, ne znam ništa, ali kao zanimljivo. Vidim neki fight, nešto. Fudbal, znači sport u kome rezultat na kraju može bude 0-0. Pa čekaj bre, mislim... Znaš da je to jedan od glavnih razloga zašto on u Americi nije i to? I druga stvar, zato što nema mnogo reklamnog prostora. Traje bre sad i po vremena, mislim. Da. Drugo, imaš 20 multimilionera, neki su čak i multimilijarderi, kao pikaju loptu, a mi se svi ložimo i kao wow. Ja to ne razumem, ja se stvarno izvinjam. Mislim, na stranu što dugo traje i nekako, ne znam, nije mi to zanimljivo. Kažem, ove neke, onako čisto nekad uzmem, odgledam to nešto, kao, niti znam šta se tu dešava, ali ima neka dinamika, vidim nešto se dešava i kao, čak se nekad i primem. Ali, s druge strane, kažem, to kako sam prestao da gledam televiziju, onda, tek onda, kao, sad ću gledam neki sport, kao, i formulu, recimo, nikad nisam skapirao. To mi isto predugo trajalo. Gledaš uvek istu, onu krivinu, 2, 3, 4, 5. A da viš ti koji je pakao kad odeš tamo?
Ja sam imao sreće da, pošto sam bio u Crnom krstu i bio sam u reprezentaciji, mi smo sad osvojili Evropsku u Irskoj i dobili smo sledeće godine da obezbeđujemo trku Formule 1 kao ekipa prve pomoći u Monte Carlo. Znači, znaš ono, da nisam imao tu priliku da sad kažem, sad sam ja bio, ko što sad mogu da kao, ja sam sad bio, ja mislim da sa tim iskustvom nikome ne bi preporučio, jer ti opet dođeš tamo, pored tebe, u tom trenutku, to je na primjer neka 2007. proleće bolid, proleću bolidi, pritom ne možeš da normalno komuniciraš sa bilo kim koji sedi, jer moraš da imaš slušalice ili čepove, jer to je abnormalno. Sad, mislim da se sad to promenilo. I opet, znaš šta da ostaješ? Ostaješ na ekranu koji je ispred tebe i opet gledaš ono što bi mogu gledaš od kući. Ali kao, eto, to je neka ekskluziva. Znaš, ono, ja sam isto u tom pozornom. Dobro, pazi, ja potpuno razumijem da se neko na nešto loži, mislim. Da, da. Kao, to mu je ono, kao, da. Meni to okej. Okay. Svijemo neke svoje strasti. Pa da, tačno. Kao, voliš to, sve okej, okay, nemam ništa protiv. Samo nemoj mene da te ražu učestvo u tom, mislim, kao. Dobro. Reci mi sada, ono što bih voleo da s tobom prokomentarišem jeste cena. Cena nekih stvari o kojima smo eto pričali i pre emisije i o tome zašto nešto košta, na primjer odeš u restoran i nešto košta par hiljada evra neki ručak, a na primjer nešto košta jeftinije. Kako ti vidiš na celu tu ekskluzivu kao hrane, to pomodarstvo i tako dalje i tako dalje? Odgovorit ću ti jednu reč, tržište. Svaka roba i hrana i restorane, odnosno usluga, ima svog kupca. I dok god ga ima, ta cena je opravdana. Da. Ako je neko spreman za obrok da plati, ili to su ti vina, recimo, ono, kao dobar primjer. Imaš ti ta arhivska vina koja sad dostiže neke sulude cifre, ono, kao, znaš, kao da bi popio bocu vina. Ja to, okej, okay, možda da imam te nekakve neverovatne pare, možda bi mi sad to nešto značilo, ili bi bio u fazonu kao, imam pare, daj da pravam, ne veze. Hrana je, kažem ti, u stvari, cela naša, šta god mi mislili o ovom vremenu u kome živimo, mi stvarno živimo u eri prosperiteta i obilja koje se nikad, ali doslovce nikad nije desilo u ljudskoj istoriji. Šta, ono, sve sa svim ratovima koji se vode, sve sa Severnom Korejom ili, ne znam, koronavirusom, ovim i onim. Mi zaista živimo u vreme, dobro, mi na Balkanu, mi sami sebi umemo da zabavimo, ono, kao da osmislimo, da začinimo život, da nam ne bude dosadno, ali ti suštinski, da, i dan danas umilju ljudi od gladi, i deca, i bolesti, i sve, ali kad staviš sve to zajedno na gomilu, ceo svet, ovo je nešto, ovo je vrh ljudske civilizacije. Tako da, mislim da je potpuno zaočekivati da imaš tu vrstu, znaš, da sad, da je jako bitno da na kolač stavimo listiće od zlata. Jel, do koje mere to besmisleno? Osim što si se slikao s tim za Instagram, opa, vidi, i onda si imaš i ono, kao jedan zlatni kolač. Pa sreće moja, mislim, ono, kao, kako ti kažem, ovo mi je kao bio uvod, zato što mi, da tvoja emisija, to sam ti rekao, a mislim da jeste to fora, ajde, ili format tvoje emisije, da ti nekako neke recepte prilagodiš, da kažemo, i kućnim uslovima i da prilagodiš nekom običnom čoveku, jer rekli smo i da, evo, baš o tome čemu si sad pričao, to je neka ciljna grupa koja stvarno ima mnogo para. Znaš, a mislim da je mnogo veća ciljna grupa ljudi koji jednostavno imaju i manje sredstava i idu na pijacu i onda dođu u kući kao sad bi nešto da naprave, a onda pogledaju tvoju emisiju i kao, ovo nije loše. Pazi, slušaj ovako, za početak, ajde, ja sam imao tu sreću ili šta već, igrom slučaja, emisije se emitovala na RTS-u i vrlo je jasno bilo stavljeno do znanja da tu nema, ne treba da bude ludila. Ekskluzive, da. Ne treba. A onda u jednom momentu skapiraš da je to potpuno opravdano. To je javni servis. Znači, emituješ nešto što, ok, treba da bude ljudima zanimljivo, ali ne baš da izazivaš kod njih onu reakciju, ma daj bre, ono, kao, pali, gde ovo ima? Nije da nije bilo i takvih reakcija. Ja se sećam, u nekom momentu pojavio se Đumbir u supermarketima. Koje super ime Đumbira? Ja ga volim.
mislim, ono, koji stvarno je korisna biljka, ono, kao, recimo, čaj od džumbira je super za, za grlo, ono, ako te boli. Stvarno radi, funkcioniš. I, ovaj, i onda je počela priča, e, vidi ovoga, koristi džumbir. I to mi je bilo najzanimljivije ovaj, stvar, baš tad, ovaj, sponsor nam je bio taj lanac supermarketa i ja sad tu kod mesara i uzimam neko meso za emisiju. E, kolega, da ti ja nešto pitam. Pošto mi je kolega. Reci kolega. Reci kolega. Pa to, radimo za istu firmu, razumiješ? On radi tamo, ja radim tamo. Kapira, da, da. Potpuno je na to misli. Jeste, da, da, da. Ne, vjerujem da jeste. Ovej, a gde ti nabavljaš ono, ono, ono? Rekao, je li džumbir misliš, to? To. I, ovej, igrom slučaja, geografija prodavnice je bila tako, ovde je mesara, a iza mojih leđa je ovako pijaca ona i prva gondola, tu su bili ono drn, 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 između ovaj, rekao, doći, vidi, evo ti, evo ti. A, na, neće ljudi baš mnogo da se udubljuju, pogotovo ako im serviraš nešto što im nije jasno. Znači, on kao, a mi ovaj tu sad nešto filozofira. A onda, ovaj, ok, džumbir je, ajde kažemo, ekstremni primjer. Ti ga danas zaista imaš svuda, mislim, da. I u prahu i ovako i onako. Nije baš ono, ne znam, marinirano lišće od guave. Mislim, ako me razumeš. To je mene malo i nerviralo kod nekih stranih formata, Jamie Oliver ili sad ne znam ko, zato što su oni u te namirnice, u svojim emisijima, u tim obrocima, gurali neke namirnice koje ja ne mogu da kupim. A on je svetski format, ali tako? Razumeš? Pa ne mogu ni ja. Da. Mislim, u krajnjoj liniji mogu, ali zašto bih? Da. Znaš, kao. Ali pazi, ali recimo, evo sad. Zato se meni i dopala tvoja forma, zato što ti stvarno nudiš stvari koje ja mogu da nađem. Ali pazi, ti imaš, šta je zanimljivo kod Jamie-a, i u stvari, to je bilo 90-ih. I 90-ih su opet bile, da kažemo, vrhunac za huktavanje globalizacije. Nisu ni oni, pazi, pogotovo Englezi, mislim, u Engleskoj se, ne znam, skoro do 70. godina prošlog veka maslinovo ulje prodavalo u apotekama kao lek za upalu uha. Da, nije ga bilo. Mislim, nisu, tamo nije bilo nekog blagostanja, da se mi razumemo, mislim, ako prilično su nezgodna vremena bilo, mislim. Nije punk nastao tako što je bilo lepo svima. Brate, bilo je ružno i bili su besni, ono, kao, da. I kao, jeli, otuda sve to. I, ne znam, Stones i ostali. Ovej, ti sad, u jednom momentu, 90. evo ti ga Jamie i ovi ostali, i svi prže na ekstra devičanskom maslinovom ulju. Znači, potpuno suludo. Znači, koristiš skupo ulje, koje sve gubi time što si ga tamo stavio na vrelo. Koristiš ga za salatu, mislim, piga, bolje i tako, nego... E sad, a posle saznaš da je sve to bilo, u stvari je PR akcija neke asocijacije italijanskih proizvođača maslinovog ulja. Nigde se oni nisu pominjali. Nigde. Da, ali znači, nije bilo logo. To je bila čista PR akcija. Oni su, produkcija, jeste dobila pare od njih, ali kao, nećemo vas nigde pominjati, ili tako, tako, važi. Ali to je samo po automatizmu povećalo potražnju. E sad, kažem, meni je to malo zanimljiv primjer, pošto zaista je greota dobro maslinovo ulje koristiti za prženje. Pa da. Dogadaš ga na kraju kao začin, ono, kao, mislim, bez veze. Pa ne znam sad da li sam ja to dobro razumeo, ali to ekstra devičanstvo jeste za salatu, a posebno ima maslinovo ulje, ali tako koje si... Ali dobro, evo gledaj njegove emisije iz 90-ih i vidit ćeš da koristi za prženje. Ne, ali sam dobro, mislim, ja sam tako u restoranu razumeo u botaku. Znači, devičanstvo je za salatu, a imaš posebno maslinovo ulje koje koristiš... Imaš od komine. Tako je, da. To je ono, da. Nisko kvaliteta, je, ono što... Ovo si prvo dobio, a onda je ovo što je. Nastaviš da cediš, pa šta izađe, mislim. Da. Masno je, ulje je, ali... Da, da. Jer ja sam svoje vremena pričao s nekim Italijanima, kao, a šta... ili pržiš na maslinovom ulju, ili sam kuvaš, kao, pa jel postoji neko drugo, mislim, znaš, kao, pa, realno, na Mediteranu je to, to maslinovo ulje, e sad ovo bolje ostavljaš za to, a ovo za kuvanje, za šta god. Da.
Da, da. Reci mi, ajde, sad smo se dotakli i te neke ekskluzive, ali i u kuvarskom poslu postoje neke zvezdice, restorani imaju neke zvezdice, to su te neke Michelin zvezdice za kuvare. Koliko je to u stvari prestiža, koliko je u stvari to stvarno neko kvalitetno takmičenje, ajde to tako da nazovem? Pa pazi, kvalitet tu nije upitan uopšte. Mislim, ne da ja imam sad neko preterano visoko mišljenje o celom to sistemu Michelin, ovaj, jer i to je naravno među vremenom postao opasan biznis, ovaj, i za Michelin i za ove koji bi da uđu u ekipu. Na spisak i da dobiju zvezde i zvezdice, ali evo zadnjih sigurno 10 godina, ono, kao čak su i ovi ti neki što su imali ove zvezdice i to sve, ovi krenuli su da vraćaju, ono, kao, ajde, nećemo više, kao, dosta. To je skup sport, pre svega. To je vrlo, vrlo skup sport. Jer ti, da bi držao taj kvalitet, prvo moraš da ograničiš broj gostiju. Je li tako? Moraš da povećaš broj zaposlenih. Imaš ti i one, znaš, pazi, nije Michelin zvezdica, ne podrazumije to fine dining. To samo mora da bude ono što oni kažu unique experience, opet smo došli do experience, znači da bude unikatno, ajde. E pa da, jer ti imaš i neke fast foodove po svetu koji su dobili mišljenje, da, ima čak i u Južnoj Africi ima neki beach bar, neki rest, nemoj se oslanjati palica, pa ne, sad ne znam šta ću s rukama kad sam u emisiji, onda nešto radim, pa mašem nože. To sam skoro čitao jedan članak, u Južnoj Africi ima neki restoran na plaži, ono kao, znaš, nikad ne bi rekao, ali ispunili su na neki način sve kriterijume i dobili zvezdicu, razumeš, nemaju srebrni jesceg, zlatne slavine, ne znam ja šta, jer suštinski nije ni to problem. Nećeš se izvući na ambijent ako ti je loša kuhinja i to jeste, to je recimo okej. Ali generalno cela ta atmosfera, znaš, ono kao, pogotovo to kad ti kompanija koja se bavi proizvodnjom guma. Ocenjuje kvalitet, pa ne mislim ja da su ti ljudi nestručni, nego nekako ceo koncept mi je onako malo, okej, pazi, i to je ono, jel ti to bitno, ganjaj, evo ti, mislim, do duše, Više primjer, koji je to marketinjski potes koji su joj napravili, doveli do toga da to bude ekskluziva svetskog glasa. Znači da jedna fabrika guma u načelu bude ekskluziva za ugostiteljstvo. Dobro, to je ekskluziva. Ali ajde sad da te ja pitam. Znaš koliko košta licenca da se otvori jedan Mac restoran u Americi? Ne. Samo licenca. $2 million. Čuje. Pa sad ti vidi šta je tu biznis. A to sam negde gledao. I to je prosečno, da. Kad smo kod McDonalda, ja sam razumeo da McDonald nema ni jedan svoj restoran. Ne, on prodaje licencu. Franšizu ti prodaje. Tako je, ali on ima zemljište ispod svakog restorana. Ne, greš. To je, ili je to bilo ranije? Zato što ja znam da su oni najveće agencije za nekretnine. To si na Instagramu saznao. Ne. To sam saznao zato što sam se dugo bavio, istraživao o biznisu i tako dalje i došao sam do tog, sad ne mogu da se setim koji mi je izvor, ali postoji mogućnost da čak postoji film o tome, o liku koji je ja mislim, 55. ili 65. godini, 55. godini napravio industriju od toga. Ja znam. I da mu je jedan Italijan pomogao oko toga da koncipira tako biznis da on svako ko kupi licencu i otvori restoran, mora da otvori na njegovom zemljištu i da onda može da ga svaki put otpusti ako ne poštuje pravila franšize. Mislim da si pogrešio. Mislim da je jedan od uslova franšize bio da možeš da otvoriš restoran ako je prostor u tvom vlasništvu. Da je to jedan od uslova. Da, jer znam da je ovdje kad se otvorio McDonald's, mislim da je Genex to krenuo da radi i da su oni insistirali da to budu lokacije koje ovi poseduju. To mi ima mnogo više smisla. A da oni kupuju nekretnine, prvo u Americi su posao s nekretninama prilično... Nije baš stabilan, preteran.
Pogotovo na obim koji oni imaju. Da, da, da. Da, znači, s ogromnim brojem strana. Ogromnim brojem strana i to bi bilo teško hendlovati. Reci mi, evo sad polako prilazimo u kraju. Stvarno? Da, kad si me pitao koliko dugo traje, si rekao koliko nam bude lepo. Šta bi nam nije lepo? Ne, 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 izuzetno nam je lepo, dobro, nego zato kažem dugo pazi traje. Pazi šta pričaš. Reci mi, kako učiš danas, kako izlačiš negde i to je jedna stvar, a druga stvar, znaš šta sam primetio, na primjer, što meni fali u svim tim emisijama, a to su neke tehnike koje vi kao kuvari imate, kako da kažem, kako se seče određena namirnica, kako se drži nož, kako se, te neke tehničke stvari, mislim da ta edukacija stanovništva fali, jer ja sam, na primjer, tek naučio da koristim sataru, nož, tek kad sam krenuo da radim u pizzeriji, iako pizzerija ne zahteva to, ali ja sam eto, pored tih kuvara koji su radili paste, oni su me nekako naučili tim nekim stvarima i kad radiš ono jutarnju pripremu, da, kad sečeš paradajz, luk i tako dalje, ovaj, ja sam te tu stekao tu neku rutinu koja te, naravno, koju učiš u školi, ali eto, to je samo moja, ono kao, zapažanje. Idealizuješ škole. Ove, aha, ja iz iskustva znam da ništa ne naučiš škole, u većini slučajeva. Apsolutno ništa. To mi on tako dele. Pa pazi, za početak, evo sad kakva je situacija kod nas u školstvu, ovi klinci koji kad trebaju da imaju te vežbe, ali obično nemaju namirnice, i onda ove koji zaista zanima skupe se, kupe nešto i odu kod nekog na gajbi, onda to napravi. U školi, ne. Što je mene zgranulo, mislim, ono kao, brate mili, stručna škola, i to poželjna stručna škola, da nema budžet za takve stvari. No, tehnike, pa evo ti ga YouTube, mislim, ono, ko, pritom ja stvarno, znaš, kako ti kažem, radi kako hoćeš, ako si zadovoljan tim rezultatom i ako to ovi koji si napravio su zadovoljni, kakve veze ima kako si ga napravio? Mislim, znaš, to ti kao ona priča, belo vino, ovaj, riba i piletina, a crna vina, crveno vino. To sve otišlo dođe, ovo. Mislim, pi koje vino hoćeš, sa čime, ovako, onako, radi ono što ti se sviđa. Mislim, znači, moramo da istražujemo. Pazi, moraš neke stvari, ne, neke stvari moraš da znaš. Mislim, jednostavno, prvo, za početak iznenadio bi se koliko ljudi u kući, evo ja trenutno imam, svi su mi noževi tupi, hoću da poludim u toga, znaš, ali pazi, prvo, šta moraš da imaš? Moraš da imaš dobru dasku jednu koja ti se ne klima, moraš da imaš jedan barem oštar nož, jednu dobru šerpu, jedan dobar tiganj. Ali, ovaj, znaš, vrlo često nešto od toga fali, ono, tako da, ovaj, sve to nekako, mislim, u krajnjoj liniji, pa šta je ako radiš pogrešno, ako si, mislim, šta znači pogrešno, ne znam, znaš, ono kao, ne bavim se ja vatanjem greške, meni je bitan krajnji rezultat, znaš, tako da, ne, pazi, a s druge strane, ti očekuješ da televizija se bavi edukativnom, pa ne, taj da format vidi, da vidi, ja sam svaki put kad sam pogledao tvoju emisiju nešto naučio. Pa šta hoćeš više? Pa ne, ne preteruj, nisam ja rekao da to ne valja ništa, nemoj pogrešno me razumeš, pa nemoj me uvlačiš. Da si rekao da ne valja ništa, otišao bi. Ne, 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 ja sam, veoma su mi super ove tvoje emisije, veoma su mi super. Puh. I na početku i na kraju sam napravio. Jesi elokvenciju od mene naučio ove, gledajući moje emisije? Ako, si ako, ako. Nemoj tako. Reci, koliko si to morao da kažemo, učiš, koliko si te tehničke stvari u samoj emisiji o tome kako da staneš pred kameru, jer pretpostavljam da nisi ranije imao iskustvo u tome. Nisam imao nikakvo iskustvo. Pa ja i dan danas imam problem. Ove, prvo, moja dikcija nije nešto preterano. Nezadovoljan sam sobstvenom dikcijom. Prvo što imam taj, ajde, način, beogradski način govora, da gutam samoglasnike, umem i da mrmljam i da... Ali, ovaj, i vrlo često sam pogrbljen, pritom je to, izvinjam se, to vidiš, to, ovaj, to, pogrbljen sam, ili tako radiš, da. I onda znaš kao kad, ispravi se, otvaraj usta, pa dobro, pazi, pošto ja nemam nikako formalno obrazovanje, doduše, imam prijatelj, ovaj, glumac i profesor na akademiji, mi je čak jedan čas dikcije ovaj, držao, nisam hteo više da ga smaram. I ovaj, pa nekako naučiš, mislim, pazi, ako pogledaš to, televiziju i YouTube, ajde da ih stavimo jedno pored druge, kao, i šta se tu priča, kako se priča, i u osnovu šta se možda vidiš, ja sam u fazonu kao, pa,
okej, okay, nisam najgori, ono, kao, nekako, trudim se, naravno, ovaj, zaplit, mislim, bude, ono, koje stane, daj, šta si rekao, gde si pošao, ovaj, pogotovo što pazim, znaš, meni, recimo, u studiju snimanju traju po 6 sati, 7 sati, nekad i duže, nisi ti isti na početku tog dana i na kraju dana, onako, na kraju dana, znaš, treba odradim onaj stand-up najavu u kameru, 10 puta, ono, ali zaplićeš se oko reči koje, znaš, ono, nije čak ni komplikovano, nego samo krene, ono, kao... A meni je tu najteži deo ovi ljudi kod kojih ideš, jer oni nemaju još, znaš, aj ti posle 10 godina nekako istekneš iskustvo i to, ali on nikad staviš pred kameru i da dobiješ od njih taj feedback da budu opušteni, da to sve izgleda kako treba, mislim da je to mnogo teži posao. Pa dobro, jeste. Jer je ta ekipa koja ide, nije ceo studio da nosite, idete ti, kamermani, možda još. Tako je, ide nas petorica sve zajedno. I svi su ovi ostali tu da bi nešto snimali. Ove, pa pazi, za početak ja kad idem, evo sad za Novi Sad idem na izviđanje. Prvo, ja naravno unapred upoznam većinu tih ljudi. Nekada se desi da i na slepo odem, pa pomoz Bože. Ali, generalno, tu već se vidi da li će to moći, neće moći. Nekada se desi, znaš, ono, kao vidiš domaćina koji je opušten ili obrnuto, znaš, ovaj neće ni pod razno, a ti si njega pikirao zato što ti je zanimljiv, znaš, on pričao se s njim i skapiraš, ima priču, brate, ima i pojavu i priču, i, da? Ali ne možeš da ga staviš pred kameru. Ako staviš pred kameru, mislim, bolje upiri pušku u njega nego kameru, ako me razume. Znači, gotovo, nema. I onda tako nekako, pazi, do duše, ja sam naučio kroz sa ove rade da malo s ljudima... Prvo, za početak, oni uglavnom imaju utisak da me poznaju. Što je okej. Okay. Znači, došlo im je prijateljsko lice. Znači, ono, kao nekoga koga, ajde, vole. Mislim, nadam se. Ove, i onda, obično ih ja, dok se ovi tamo nameste s kamerama, znaš, ono, sednemo, pričamo i, u stvari, oni meni već unapred ispričaju sve što meni treba. I onda kad dođe u kameru, kažem, aj sad ovako. Znači, jedini razlik između ovog razgovora i onog tamo će biti kamere. Znači, kamere su tamo, ja sam ovde. Znači, ne postoje kamere. I u većini slučajeva to... vidi se na njima, uglavnom, mogu da vidim trema, ovako, onako, ali uglavnom to, nekad sam u fazonu, ups, vidjet ćemo kako će da prođe, i prođe. Znači, okej, okay. Mislim, u krajnjoj liniji, meni je trebalo, godine su mi trebalo da savladam tremu. Da. Godine i godine, ali najveća trema, to je ono, kao, stand up. Znači, yes. to je, zato sam prestao da radim stand-upove na terenu. Radim sve iz ofova. Da. Kako? Tako što sam vidio da to svi rade. Tako je. Pazi, ja sam ranije pisao tekstove za to, svašta. Džaba. Da. Mislim, znaš, kao sve ti to znaš, ali iz nekog razloga, znači, jedan od savjeta koji sam dobio kao pokušaj kameru da posmatraš kao prijatelje. Čekaj, kako? Mislim, kamera, ono, da, glupa da. Naprava, ono, kao... Ne znam, meni je lepota ovog posla, mislim, ja isto nisam, uopšte nemam nikako formalno obrazovanje vezano za ovo i ovo sam krenuo čisto onako, ovaj, baš onako entuzijasto, onako, baš sam krenuo, ajde da probam, pa šta bude. Da. Lepota meni ovog posla jeste što upoznajem mnogo dobre ljude, što upoznajem različite priče, ajde sad, da li su dobri ljudi, ne znam, jer ih neki vidim, evo, kod tebe prvi put, ali... ne znam. ne. šalu na stranu, stvarno lepe priče i na pauzi i pre emisije ispričamo se i tu bude mnogo, ne znam, meni to daje baš onako lepotu ovog posla. I pretpostavljam da je tebi još bolje, zato što ono, ideš sa ljudima i duže to radiš. Pa dobro, pazi, ali evo recimo, moj posljednji put je bio u Budva i okolina. I sad to je trajalo 8 dana. E sad, jeste to lepo, ali kad ti 8 dana, koliko si ti ovih snimanja u cugu najviše uradio? Ma 2. Ne, mislim, šta mi pitaš, koliko smo podcasta do sada radili? Ne, ali dan za danom. A dan za danom? Ma nijedno.
Mislim da smo imali možda dva dana, da smo snimali dva u istom danu. A ja treba da snimim za šest dana šest televizijskih emisija koji trebaju da traju 45 minuta. Paka. I to je ono, uđi u kombi, izađi iz kombija. Ne kažem da je to najteži posao na svetu, ali ljudi jednostavno ponekad ne kapiraju. Mislim, ja kad se vratim s tih putovanja, ja bih obično samo da ćutim, onako, kao malo da gledam u tačku ili nešto tako, znaš, ono kao, malo, znaš, jer pazi, ti imaš komunikaciju, to ti je opet ona dve vatre, imaš ove ljude koje treba da snimiš, imaš ekipu, opet si tu negde u sandviču, treba stići i uteći, ono, kao u krajnjoj liniji, znaš, ružno vreme. Čekaj, ali tvoja produkcija ili je... Ne, to je, do duše, ja radim tu dosta poslova i organizujem snimanje i tako. Pa ne, pazi, znaš, ljudi misle da ja nešto mnogo kuvam. Ja više sedim za računarom nego što kuvam, ono kao više sam na Viberu nego bilo šta drugo. Organizacijski deo, da. Pa da. Tako da, znaš, ono kao, više mi treba da napišem recept nego da ga napravim. Tako da, kad me neko pita to, znaš, ono, za jedan dan, za nekih 6 sati, ja snimim 5 emisija u studiju. A treba mi mnogo više vremena da napišem. Da, priprema, oduzima mnogo više vremena, to jest. Znaš, i onda sad kad ti gledaš koliko ja godišnje radim, koliko idem na posao, kao pa to izgleda kao, koliko ti ješ slobodnog vremena. Pa kao važe, mislim, ono, kao to što ste vi shvatili da može od kuće da se radi za vreme pandemije, to je meni tako. Da, a to je, znaš, Marsa dve oštice, kad su ljudi krenuli, onda su shvatili koliko je rad od kuće, kad je krenula cela priča, koliko nije baš toliko lagan. Ja sam se pre 2 godine odlučio na to da ne radim više klasičan posao i da nemam 8 sati rada. Prva stvar koja me susrela da imam toliko koncentraciju, a da mi niko, znaš, ne stoji nad glavom, onda dete koje ti odlači ogromnu pažnju, pogotovo kad je kod kuće, žena, znači isto tako, znači ne možeš ti da se skoncentrišeš. I onda sam ukalupio vreme, ustajem u 4 ujutru, pa dok se oni ne probude ja radim, pa onda kad ova mala zaspi ja se potrudim. I opet onda dolazim u tu situaciju kao, brate, trebam da se skoncentrišem baš kad treba. To baš i nije tako jednostavno. Ne, dobro, tako, pazi. Pogotovo kad radiš kreativu, mislim. Upravo to, znaš, koliko puta sednem i ono kao, sad ću ovo da uradim. Ne ide. A onda se izduširam se i... Ne može, prosto ne ide. Kao, da. Nemoj da pokušavaš. Pogotovo što meni vrlo često, znaš, se jedan za računarom i sad kao nešto tražim ovo i onda se nađem u 3 ujutru, čitam članak o tome ko je arhitekta hotela u Saudijskoj Arabiji koji je tamo, ono, znaš, u Meki, ono, neki ogromni, u stvari, eto, čisto da znaš, najveći sahat kula, odnosno građevine sa satom, se nalazi u Meki. A ceo taj kompleks je osmislio arhitekta, odnosno njegove firme. Čovjek je Nemac, jedino što je bio najbolji drugar sa bivšim ovim kraljem saudijskim, pa je umeđu vremenu postao, nije više Bodo, sad je Muhamed. Pošto tamo ne možeš ni da uđeš ako nisi musliman. Tako da, eto ti korisna informacija koju sam ja stekao u 3 ujutru. Pa da, tražići nešto potpuno drugo, ali tako, eto. Hvala ti puno. Kad se zove na gostovanju, meni je baš prijelo. Ja, eto, imam ovo malo, da kažemo, novinarsko iskustvo od nekih 16-17 epizoda koje smo, to jest ovih podcasta koje smo snimili. Nadam se da će i tebi, da je tebi prijelo, eto, ne znam. Dobro, ispričali smo se lepo. Svašta, ne sećam se šta je bila tema, ali lepo smo se ispričali. Sve je ispalo super. Ljudi, hvala vam puno, vidimo se sljedećih petka. Vi naravno nemojte zaboraviti dugmence subscribe i vidimo se.